gift for lads. Mladića teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! Ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Ajde, Keri, jako da bel da! Nema da prska, nema da prska! Jej! Viktor i ja. Viktor i ja. Mi smo dva druga najbolja. Ju, ljudi moji, Minerska šibica. Minersku šibicu iz Minerska Livna. Minerska šibica iz Livna. Da, da, da. Kasetni album iz 1994. izašao za hrt. Jeste. U vreme kad je, valjda, bilo struje, tad baš nešto naišlo. Ba, ovo je nekada... Gostujući vokal, reći, Goran who has been fucked. Goran been fucked. Da, da, been fucked. Goran been fucked. Goran been fucked. Oni misli da je čovjek da je neki shake kad kaže kao Goran, Goran been fucked. A on se predstavlja i kaže, hello, my name is Goran been fucked. Oni kao, ste vi iz Emirata možda? Ne, ne, ja sam iz Splita. Splita sam, ja sam. Rodi Splita, ja sam iz Splita. Ja mislim da tako da, ili... Da, verovatno, jesu Splita. Mešam njega i Džibo, ja mislim da je obojci iz Splita. I jedni drugi su ja. Latinci su jebili. Jesu malo, pa ja mislim da jesu. Vole kapulu uzeti mu dente staviti. Da. Nego, ovo je klasična Herceg Bosna od muzike. Znači, yes, klasičan projekat Herceg Bosna. 94. godina je probijao se kroz ove... Kroz šljivike i livade, kroz punktove, Goran ne bi li stigao i otpevati ovu pesmu. Svaka mu 94. je, to je preddejtonska muka. Kako ga nije zakačila neka... A dobro, nema veze. Samo ću reći da se vidi ovdje, tačno se vidi sve što ne volje od balkanskom muzikom 90. Znači, natakarilo se na hard rock užas. A natakarilo na se na melodični na hard rock iz 89. To je bilo ono, Don iz Njemačke, ovaj, kako se zove, Vuco Dono, synthesizer iz Njemačke, a koji je by the way ovdje producent. Svi su uključili u synthesizer. Synthesizer, rekao, uključi mi sve šta ima. Svi, stavi, stisni program 1.6.4. I demo. Stisni program i demo, i one, i ritam, i ove, kako si, efekte, i sve mi daj, i fanfare na... A kad čujem fanfare sa ovoga, sa Synthesizer, to je stvarno, da, se sve čupa sigurač, čupa instalacija, vadi bakar iz zida. Treba da vidite samo taj omot. To je taj čovjek, taj čovjek sa Flying V, ali ne Gibson, nego nekim tako... A dobro što si tako, to nema veze. Nekim Jackson ili Hammer. Jackson, Gibson. Jackson ili Hammer. Zvuk je u prstima, zvuk je u prstima. I tu je ta Flying V, a prsti duga, prsti strašno dugi, oni najduži. Ponek, ovaj, vidi, pesma je teško sranje, da se razumemo, ali se osjeća nose vetar roka. Kako ne, razumeš, vetar roka i rola. Čip je jeftina prejaka, ono. Da, ostale Cheap pesme. Cheap i Dale, što bi se reklo. Ovaj. Znaš kakve su ostale pesme. Šta nam je pustio? Pustio nam je... Viktoriju. A nije nam recimo pustio pesmu Uspavana djevica. Ima Uspavana djevica, ili pa ima... Ili Vjetrovi dolazi iz gaće. Gaće, da, da, na gaće ne puštaju. Kakvi kak, su čovječe. Kako se zove ona pesma? Ima neka... Koja? Neka stvar isto, zove se nešto. Evo, ćeš sve... Livanjska. A ime Livanjska. Livanjska, Livanjska, da, tu gostuje Vuco, se čak i čuje da peva. Kako ne, Delivanjo si tamo Delivanjo, sviraju. Znaš što kaže Vuco? Delivanjo si. Vidi, majmune, pogledaj, vidi. Alo, majmune, vidi. Majmune, vidi. To mi je lepeza. I vodi pare. Joj, kakva, kakva pesma. Ljudi, moji, sve je pogrešno u ovoj pesmi, a opet ima neku snažnu... Kakva Herceg Bosna, ovo je stvarno obavit. Ne znam, nosi neku radost jada. Vidiš kako izgleda. Ne znam kako da objasnim. Vidiš kakvi su ono. Jada radosti. Ovi su baš, ovo je ljudi kojima jebi ga ono. To jebi ga, brate. Sve se vidi. Ovi su i prodavali benzin i svirali rok i bili na ratištu. Pa šta da rade, to nisu te, to nisu birali. U ovom bendu su imaš i dva rata zločinci i dva čovjeka koji su prečili ratne zločinci. U ovom bendu imaš sve, žrtve i agresore i sve. Bend je kompletna katastrofa. Ono. Minerska šibica, možda mi samo šta to znači. Ne, jaki su, jaki su. Ja nekako imam pozitivan odnos prema ovom. Ne znam šta da bend je tragedija naših dana. Ono. Imam pozitivan odnos prema ovom zvuku, ne znam zašto. Zašto? Zato što zvuče kao da su se, kao da su stisnuli demo sintisajzera dok su krenuli da pevaju. Ali kad krene... Daj skupo. A to bi bilo nešto najjeftinije što postoji. Aj jebi ga. To je kao kad dođu matorci, kad kupuju pojačalo, pa pitaju ili ima hal. Jel ima hal? Jel ima hal? Šta je hal? Reverb, da. Reverb, da. Hal. Ima hal 9000, vas vidio. Ako ima hal, kupujem. Ako ne ima hal, neću, ne kupujem. Ja čuli ima hal, onda ga ćeš isključiti, što on kaže, I'm afraid I cannot do that, Dr. Čamura. Nema, nema. I'm afraid I cannot do that, Zele Lipovača. I onda krene sam da svira, ono. Sve ih ubije do kraja pesma. I Zele se popiše na miksetu i ugaši. Moramo nekako naći da ugasimo. Ne, moramo ga
ga ugasiti. Krenuli smo da izfaljuje hit do hita. Ove, e, mladine. Da, da mi se zahvališ. Da mi se zahvališ. Ali, ponedeljak je, to je stvarno nešto najgore. Čovjek, kad se prvo koji sam, ja sam bio mlađo u teškoj komi. Ja sam zaspao negde oko 12 i to je bilo potpuno bila koma. To je bila onako ono baš mislim ne znam kako se zove to stanje. A nađa koma neči. Nađa koma a i neči. Da, da, da. I probudim se u 6 i 10 i svira. Ovaj, ja pogledam dužem da ugasim alarm, vidim ima poruka na Viberu. A poruka, poruka glas. A možda je bolestan, možda ne može da dođe. Ne, nisam pomislio to brojati. Kažem, ne znam šta sam pomislio. Znam da me poruka podsjetila da ne zaboravim slaninu za tebe. Ne, divo. Čim se vidio ti kao, ha, kao mlađe, dobro, slanina stoji, slanina. Stoji jako će na kvaku, znaš. Svaki ti čas. I, o, stigla da izda i padne sad. Ti imaš, imaš tu i gvančale, tako da možeš praviš karbonaru. Uglavnom, ovaj, poruka glasi, nemoj doručkovati, uzu sam nam burek kod Makedonca. Ko je palio auto? Pazi, ja volim dobiti gole sise, volim ja golotinju, volim ja... Sve je to u redu. Sve je to lepo. Tako je. Ali, nemoj doručkovati, uzeo sam nam burek od Makedonca. To je bolje od nego u dupe na prvom časom. Ponedeljak u 6 ujutru. Tako je. To je bolje nego ste prvi sa da ti prvi dejt orgije. Tako je. To je mlađe od jebem ti kupa, mislim bukvalno sam našao snagu da živim, da ponovo volim. Ja sam ti u blizu sam ti energiju. Više volit neću. Sire. Kako je bio dao Makedonac, ali stvarno makedonska škola bureka najbolje. Makedonska kuhinja. Ja se izvinjavam ovaj Bosni, kad je sve tužno. Ja se izvinjavam Sarajevu i njihovom bureku, ali makedonski burek je za mene najbolji burek. Burek od Makedonca, burek plus. Spreman, burek plus u Rumenačkoj. Ljudi moji, znači ja sam... Tamo su redovi, kano nije me mrzelo, i jasno zašto. Nije me mrzelo da palim Renault, znači usto sam prerano, digo sam se. Novi. Dugo mi novi, vozio sam ga dovoljno, nego sam ovaj, prepunio sam goriva, ovaj, ne smije toliko puno goriva, se stavio pa onda sam radio unutra u kokpitu i onda sam odlučio malo da provozam, da, ga, da mu smanjim količinu goriva, da se može lakše disati. I rekao, ljudi, ja sam isto jednom rano ima je, lepo ja sam isto jednom ima par. Ja, lepo je, rano je. Idem ja, rek, jede mi se taj burek. Lepo je, rano koliko puta je. Svako jutro pomislim na taj burek. Ja, tako, ljudi, znači, svako jutro preko pomislim. Sveta, kraj grada, to je jako daleko. To je preko sveta, to je znači... Ali čini mi se da nema nikog na ulici u 6 sati. Mm. Iziđem jedna moraš žena... Moraš severozapadni Novi Sad. Jedna žena kupi govno od svog psa, ja kažem, gospođo, vi kupite govno, a ja idem da kupim burek kod Makedonca, burek plus. Da kupim ti kažeš, gospođo, vi kupite govno, a niko vas ne vidi. Vi ste zapravo dobra osoba. Dobra osoba, da. To su ljudi što u dva noći stanu na crveno svetlo. Da. Na prazne raskrsnice. Da, jebi ga treba stati. To su ljudi nikad koji... ne znaš kad neko se zaleći iz drugog. Ne, čak i pregledno. Iz drugog ali smjena. Staneš zato što poštoš pravila. Pa to, evo, pošto. Znači, dobro, ima oni što... Pregleda raskrsnice. Ima onih hrabrik što kad nema nikog u tri ujutru pređu preko tog crvenog i načine taj hrabri korak zašto vole da žive na ivici. Living on the edge. Tako je, ali hoće ti kažem uglavnom. Da mi je bilo, tako je bilo dobro. I ekipa koja je pre mene kupovala. A da, tamo ne možeš, tamo je u 6-10 kada viš nis prvi jebote, da? Nikad nis prvi. Uvijek ima masi, uvijek neki ljudi tamo nikad nisi prvi, ne možeš biti prvi kod Makedonca jebote. Znači kad god sam došao, bio sam bukvalno u ja mislim u svakom satu u danu i nikad nisam došao dobar dan da ćete mi nego stao malo. Malo stao pročerilo, no. Ali je dobro. Jeste stvarno pravi. Burek je pravi. Makedonska škola za vas koji ne znate, na ko to su one dobre, malo deblje ove unutrašnje kore između kojih je one pasta sir onako lepo što se na tom nešto nije u grudicama nego je polu onako baš je kao neka savršen je sir. Ali ga naprave stvarno. Ovo je savršen. Znači ovo je nešto između tečnog. Pravi odnosi. Da, gusto, između, kao gusto, kao, znači, da, to je kao plazma, dobro, mislim. Odlično. To se, a nema to sir, to čuveni, stan, nema sir. Plazma, to se zove nema sir, čuveni. A, kako, još i kiseo, uvijek kiseo. Aj ne, najbolji, da. Preukusan je, stvarno. Makedonski burek, to je. Tako to je. Se probamo, voliš makedonski smesom? Tu, pa nisam stigao, jebi ga, znaš kako da probam jedan i drugi. Jako, dobro. Da nije jak, jebote. Dobro, i ovaj, i balans. Ne idemo da... Možete se uzeo balans da izniveliše to sve. Tako je, pa ja balansiram uvijek, ja sam balansera. Treba. Ove, nisam teo da, neću mi ići da sečemo trupce, pa onda rekao, ajde uzmem sa sirom, jebi ga mi, ja vodim jutro. Ne, energije, eksplozija energije sad. Ne, što bi rekao Robert Bu, u energija se osjeća u svakoj sekundi. Ako nam u nekom trenutku izleti po koja ljuspica iz usta, da znate, nemojte zameriti, jednostavno dosta se pojelo i popilo. Šta kažete, Liman Burek Džin CVS kod Makedonca, Limanski je stvarno jak jeste, ali Makedonac. Odličan je, jači je Makedonac. Jači je, malo, meni teško da priznam. Limanska burekana je dobra, dobra je, dobra. Ne, odličan je, Limanski, ja ga obožavam. Ja bih čak rekao da je Limanska burekana... Tečnost Limanskog obožavam. Znači, to što je, volim tu... Limanski je nešto između... Ja bih se možda čak malo i... išao bih ovde, možda malo nešto smelo bih izjavio, ako se osjećam jednostavno. Ajde, ajde.
da li možemo govoriti o nastanku autohtone vojvođanske, da kažem, novosadske škole Bureka, tako što je. Bi za mene bio Liman. Yes. To jeste u principu u pravcu makedonske dosta, yes, yes, ali yes. se ipak zadržao na neki način duh Republike Srpske Vojvodine u njemu. Ima. Odnosno sve, Bosne. Ima. Odnosno Bosne. Makedonski ovaj, je, to što kažem, mislim da postoji novo, novosadski Burek. Znaš, tečnije. Taj. Ko bi, da, i uvek tečnije. Se više ispečeš na novosadski Burek. Ali obožavam. Na makedonski znači. Se teško ispečeš, jebote. Čak nije, kad je straight out of vruć, the... Vruć, vruć, dobro. Se ne možeš ispeći kao na taj novosadski burek, kao na vojvođanski burek. Pa zašto si halav da pojedeš u tom trenutku? Ali kažem, na makedonski se ne možeš ispeći kao novi. Da. Znaš koga bih ja nazvao rodonačelnikom novosadske škole Bureka? Tamo kad sam bio klinac... Ja, kod Lukića, jebate, mi smo kod Lukića stalno iz obožavao sam, tamo bio tečan. Kod nadvožnjaka, kad ješ za kontrast. 250 tu, kod Lukića. Odmah iza, ovaj, odmah iza nadvožnjaka je bilo, tamo da su sad neki Max Betovi i ostalo. To je bilo malo, hoću stići do kraja odmora, ali vredi. A, odlazio na osnovu, sam, osnovu. E, to je bio prvi takav burek koji sam je u životu. Ti si u osnovu išao da jedeš. Svi smo išli. U osnovi nisam bio gladan. Ali uzmeš 200 grama bureka, ne 250. Uzmeš tako, tako taj manji trogor bio. I da, išli smo. Svi smo išli, znači bilo jako dobro. To je bio, ta, to je bio prvi takav burek u gradu. Sve ovde ostali su bureci imali one neki stari burek 80-ih, koji sećaš bio onako uvek bio nekako bajat jebote. Nije bio bajat. A, ne, tako bi naletao. Ne, nisu ih tako podgrevali. Bilo ono, ne, naš, nije, nego zavisi kao, zato što si ga jeo kasnije vikendice. Ja sam se najao bajatog bureka jebote. Ono, ne. I kad odeš, znali su dugo da ga drže, nije bilo onih vitrine što dogrevaju, znaš ono. Da, znao je da bude bajat, to se da više ne dešava jebote. Ma kakvi sve žujtru, odeš, makneš jednostavno i tu nema greške. Miks bosanskih kora te švapskog sira može. Da je limanski burek mlađe, adresa je... Pa to vam je tamo u ovom Fruškogorskoj iskrene. To je, da li to spada po Fruškogorskoj ili po ja mislim Dragiša? To, Dragiša da, Dragiša Braša. Mislim da je Fruškogorska. Fruškogorska, da. Pa prođete pored onih... Ka štrandu idete. Pa idete ka štrandu, prođete Džafera, pređete preko na drugu stranu, prođete kroz prolaz i tamo vam je preukusan. Kakvi su recimo u poređenju s pitama iz podsača? Pazite, pita iz podsača je potpuno drugo jelo. Ne bih ja to poredio dok sam pita iz podsača najviše cenim piletinu. Ne. Jako volim pileću ispod sača smotanu, onu. Odlično, under my sač, što bi under my sač, da. Under my sač. A dobra je kombinacija, kod ovih under my sač volim kombinaciju zelje sir i volim kombinaciju piletina šampinjoni u istom bureku. Da, da. Bilo je dobro, ali tamo sač gde smo mi u Temerinsku. Taj se malko pomerio, sad to nije Temerinska, to je ona Petra Kočića, mislim, ono kad se skrene na ćošku, a malo se taj sad pomerio bliže u Almaško je sada. Što kako u Almaško ima dobar, taj dobar piti? To je isti. Ja mislim da isti sam se pomerio, mislim. Tamo smo mi da odlazili kad smo radili sa sinom Draganom. I tamo bi svaki dan dolazio neki pop da jede s nama. Da. Koje je moguće da bi bio Almaško. A ne iza te iste. Koje je moguće da bi bio iz Almaško. Moguće, da. Ove, 250 grama bureka ili kao normalan svet jedna četvrtina. Ko je još naručio jednu petinu bureka? Ljudi, pozdrav sa juga. Znam, ali ovo je pravio, ova pekara je bila kod nas jer je lik prodavao bukvalno osnovnoj školi, pa je malo klinci. Da, klinci je bilo tumač. Pa je od jednog tepa i od jedne tepsije pravio pet, pa parčer je ne četiri. A, kako ranjavanje dobro bureka. Dobro, ali bilo je dosta to, razumiješ. Kod Čarolija peciva prolaza ulice. To zapravo spada da. Pod Ravaničku. E, u Ravaničku to je Ravanička, spada, izvinjam. Da, to je normalno na Fruškogorsku tamo. Znači, kod Čarolije peciva skrenete u prolaz, znači na limanu, to vam je dijagonalno od Džafera. Imate na Čošku, ne možete promašiti. Na Čošku imate ideju jednu kad idete u Fruškogorskom, pa tu skrenete. U čuvenoj 13. ospratnici, tu sam ja odrastao. Znači, to je moj kraj. Tam ćete vidjeti moje grafite, znači mlađin kraj, no, dobro, doktor mlade. Kad se pomene dobar čovek, zna se tačno na koga se misli. Ili kad se kaže psihopata, isto svi znamo na koga mislimo. Đorđević kod socijalnog, apsolutno da, ali on je makedonska škola. Đorđević je kao i Isakovski, naravno. Dobre, Đorđević. Isakovski što je bio u ovome, u Laze Kostića. Dobro. U Laze Kostića, Isakovski. Đorđević je isto makedonska škola. Čekaj, Đorđević je bio... Đorđević je u socijalnog doma. A nekad je bio u Dunavskoj. U Dunavskoj, pa tamo sam ja. Tamo je, to je burek djetinjstva. A taj u 8 sati završi. To je burek, 11 godina. I to onako kad baš za glave. To je i burek djetinjstva mog čalca. Znam da bio sam srećan da me vodio. Sad ideš da jedeš gde sam ja jeo kad sam bio mlad. Preukusan. To je isto, to je makedonska. Ja sam čak mislio kad sam probao kad se vraćamo iz grada, pijeni, kad se kod pa kod njega zvećamo. Čekamo kod njega, razumeš? Da. Dobar je. Đorđević kod socijalnog bureka ili pogačice s maslacem. Ali kako ima dobre pogačice makedonac. Mm-hmm. Jo, majko moja. Bre, najbolji burek u Vojvode Bojevića kod Ljubčeta. Pa to je, ja mislim. To je socijalno, ja mislim, to Đorđević je bio. Ne znam. A to kod socijalno? To Đorđević isto. Pa ne znam kako se zove čovjek, ali to je tačno preko puta dijagonalno socijalno. Ona, ta zgradokuća je super, to u čemu se nalazi.
Znaš, ono onako ono lepo obla, onako kao neki art deco. Ono, da, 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 da. Gde mu mesto nije. Kakav reklamni blok. Ovo znate da kod nas se reklame ne mogu kupiti. Ne postoje. Kod nas, se reklame ne mogu kupiti. Samo kvalitet garantuje reklamiranje. Kod nas se reklame mogu samo zaslužiti. Kvalitet mi odemo, reklamu. Mi odemo, platimo tako. I još pohvalimo. E to, a ne možeš ti sad doći kažeš, e, otvorio se pekar, evo, pohvalite. Ne, ne može, mora, sto, evo, mora organic da bude. Ja. I zato smo siromašni. Tako je. Tako je. Da smo kod toga, moramo otići kod Marija da probamo krilca. E, da, da. A sad ja ne znam, mislim da je to on otvorio, da je to franšiza, da nije samo jedan lokal. Ne mogu veze, moram probati. Ali verujem, dobro, zašto je on Bog roštilja, stvarno. Da, on, on baš razumi roštilja, tako suštinski. Mm-hmm. Ove, kaže ovako. Daško, da ti hakovo neko Viber, zašto si ti bio budan juče nedelju, ujutru rano, ali ipak dovoljno kasno da nisi iz izlaska? Ispričat ću vam svima, sve imam vrlo neuspešan vikend, volet ćete. Ove, pa kaže, mi u Boki se osjećamo za postavljanje, insistiramo da se Kotor uvrsti u vremensku prognozu. Kotor Varoš? Napred zahvalan pivar iz Boke. Kotor Varoš na moru. Kotor Varoš na moru. Ne, ne, ne. To što bi se reklo, burek je makedonski, možeš ga uloviti. Mm-hmm. Ove, e, au, čoč, sve poruka stigla ovog jutra, stvarno, ne možeš da veriš. Ove, pa i uživaju ljudi sa nama, jednostavno, jedu. Vidi, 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 vidi rumlja i nevolja rumu. Kaže, ovo, kaže ruma, kao neko ko je rođen i odrastao tamo, a ponovo živeo neko vreme nakon fakulteta, ja moram kažem da ruma teško sranje. Posebno je tome doprinulo rušenje starog trga pod vlašću radikala nakon 2000. Ne znam, ja kao čovjek koji rum je bio 20 puta, da. Ove, moram da kažem da svaki put, ja sam fasciniran kako rum ima sve što je u Novom Sadu. Nije mi se još desilo da nešto što mi treba, za što bi išao u Novi Sad, ne trostrani dildo. Ima trostrani dildo, kao znakom čeva se bez kruga. On svaka čast. Tako da ja se izvinjam, ali ja sa ovom govorim kako sam vidio, ja ne znam. Imam akaze za levoruke. Ove, kaže, kako nisu uspeli atentati na desničare, a Blago Jović tu Pavelića i samo da znate ovaj potkrepljen istorijski izvor pričom i djeda. Ali ovo je bukvalo, nije ono četničko pričom i djeda, ne pričom i djedo. Djedo koji se posrao na svetu tajnu ovaj, ispovesti. Mm. Da. Ove, kaže, starija gospođa profesorka u srednjom je mrtva ozbiljno rekla kako u švajcarskoj školi postoje zatvori za decu. Tamo profesori imaju svoje prava, a neko ovdje što mi nemamo nikakvo prava. A, kratkog razgovora običala mi je da će saznati kako jednom se zove samo jedna od tih škola u kom je gradu i da će mi pokazati sajt te škole. Mora da pita brata koji živi tamo pa će mi reći, ljudi moji, mozak mi je pulsirao, ali nisam smela da reagujem kako bi volao da sam reagovao. Naravno. Nema mama i tata, ima roditelj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 godina, vas stojim i pažljivo te gledam. Ne znate kako izgleda inostranstvo, to je zlo ljudi. Mi smo ranije mislili da u inostranstvu rastu pare na drvetu, pa da naši rođaci idu tako ih beru ih po drveću. To je naši rođaci, a sad nismo znali da crkavaju od posla, a sada ni ne znamo, sad mislimo ovdje je nova, jel da, ovaj, 2.0 takozvana zabluda je da zlo inostranstvo želi da ubije srpsku porodicu kao takvu, da je da od Čaleta napravi i Kevu, da Čale bude peder, Keva bude kurva. Čale da bude Keva, Keva da bude peder. Peder, e, to je. Dete da bude Hrvat. Tako je, sve nam je jasno. Ove, a ti slovenac. Roditelj 1 i roditelj 2, znaš što čuveno. Da, da, čuveno, čuveno. Prisluškujem dva čoveka, klupo pored, jedan si drugom. Brate, ja nemam gde da odim, da odim od priče o poslu, jedino u kladionici. Ja nekad ni ne odigram tiket. Dođem, popijem kafu, popričam s bilo kim, razmenimo mišljenja, dođe kum posle, ali brzo ode na reanimaciju, to jest na voćkice. Jebi ga, kad vidim da je pobeleo, znam da je krenuo da gubi, pa odem kući, ne mogu to da gledam. Gari, ono, čovjek se razlogi rješenje svih njegovih problema. Da, da, da. Živjela kladionica, živjela uzroki i rješenje svih problema. Tako je, tako je. A, u pičku, mate, drugo. Evo, drugari, dobro jutro. Dobro jutro. Slušajte kad puknem. Slušajte kad puknem Yo-Yo's Time of Your Life. Znači, kad idemo, može? Kakva stvar. Slušajte ovaj glas sa čokoladom. Čokoladni glas, kvadratiš, praktiš. Šta je mlađi uradio? Nastavio je, nakon što je završio sa makedonskim burekom, on je nastavio da mene raduje ovde ovo jutro, izvadio je jedini sport koji ja treniram, a to je Twitter sport. Tako je, jedini koji pozdravljamo i svi ukusi su dobri, uključujući Boga i marcipan kvadrat, i kokos. Boga mi, kvadrat, bi sad grunuo i jedan, ovaj, bukvalno da, nisam našao još ovaj Ritter Sport da mi odgovori. Ja sam možda najmanje bio uzem onaj sa milijon posto kaka, ali taj je dobro. Dobri su sve. I taj je dobro. Jo, ljudi moji. Ovaj... Kako jutro, kako početak radne nedelje. Nema, nema, nema. To nije je to, bitno to što se burek sječe na petine, bitno je da se naplati kao četvrtina. Nije ovaj bio pošten čovjek. Kod Đorđevića meću jaja, ne svoja, u fil za burek sa mesom. Mm, ima li to smisla? Ja to znam, znam da se stavljaju. Malo da. Žumanco da se poveže. Da se uveže.
Ove, mlađo, šta nam treba za UK vizu kad si privatnik? Treba dosta sreće ovako. A, treba ti da... Pa da si do to da si vlasnik. Da neseš novac, neseš ono, dokaz prevedeno na engleski da imaš para u banci, to ti treba i treba ti... I za pera, ono. I treba ti za pera, također prevedeno na engleski, tako da to isto verovali ili ne, u engleskoj ambasadi traže dokumenta na engleskom zato što ih čitaju Poljaci. Da, čitaju Poljaci ne kod nas, pa da. Da. Ovi, to ti treba, to je najvažnija stvar. Kaži, kod nas otišlo sve u tri lepe. Slušam jutarnji program, redovno ima klasičan švedski koncept, voditelj 1 i voditelj 2. Ne znaš ko je muško, ko žensko, je daške mlađe. Reči jednog klinca, da mi umre tata, prodam sve, odem u skup kazino, naručim viski i stavim sve na 27 crveno. Jebote. 27 uopšte crveno. Ne znam, ali nešto ono kao. Dobro. Ja, pa, kaže, umri babo, mori u grobu. Inače, sve što treba za, kad se radi o ovim vizama, imate uvek na sajtu. Da, čekirajte sve to. Inače, znači, treba, tamo sasvim lepo sve objašnjeno. Znači, odete na gov.uk i isto koji kod svake, uglavnom sve zemlje kojima sam nikad posjećivo, a da treba viza, uvek je lepo objašnjeno sve. Samo lepo pročitaš i bukvalno ono, a nije kao kod nas nešto da te ne, nije faliti jedan papir ekipa. Pa da nije faliti jedan papir, ali od nekog tamo Poljaka zavisi još dobiti ili nećeš, jebi ga, to je isto tako dosta surovo. 13 godina nisam bio u Pragu sa jednog gleda Springsteena. Bravo, kad je... Preporuka kad, za Pagu kad je u Pragu, ploča. Kad je u Pragu Springsteen? Ne znam kad je u Pragu. Ja ću ovu... Kad je u Beču? Ne znam, ali ću ovu godinu da ga pauziram, znači gledam ga prošle godine. Ja idem da gledam. Ja sam gledao prošle godine, tri puta sam gledao, sad ću da sačekam malo, opet da se malo uželim, ali mi je možda najbolji koncert bio taj prošle godine. Meni će ovaj biti, sad ću sad ići, to će biti tako zvani prvi. Pa da. Uf, što će prvi put na Springsteen. Ne, treba, pošto sam bio u petak na Rod Stewarta, onda je išao. Sega je na pesma na Rod Stewart. Pričaj, kako je bilo? Au, ljudi moji, ja zaboravio. Bilo je tako divno. Bila je onako jedna... E, bila je jedna gerontologija autobus koji je nakon koncerta komotno mogao dobiti na znači, KBC. Znači, jedinstvo gerontologije na bini i u publici. Ma, matorci, bre sve, ali uživanje. Totalno. From matorac to for matorac. Znaš kako je divno kada vidiš kevare koje uživaju, znaju svaki stih, svaku pesmu, pevaju. Lože se, kad smo pokupili dve kevare na benzinskoj pumpi, right. Znači njih dve, znači minja bus, minja klasika, bus pun, pun bus. Pun minje bus. Pun veliki bus, samo što je minja vodi. Opa. I, kaže, stajamo, zustavljamo, se uđemo unutra. Da nam on, ne, minja, vozio vozač profi, bre, ozbiljan, zlatni autobus na mistera, znaš kakav je. Svaku kesu za povraćanje sa strane, baš je ono da jaja bio sređen. I za uzrokovanje i tako dalje. I prolazimo pored pumpe, idemo za Beograd, znači vozilo se autoputem, a ne starim putem, znači široko. Nema široko. Više starog minje. I da vidiš Čali, ti. Šta li uvijek iš autoputem? I da vidiš, pa zato što mu je muka u autobusu, pa mora da pazi, to je dosta zanimljivo. Ako čovjek ne ide njegov polubrat, ne ide njegov polubrat, taj galantni džentlmen koji ne želi para. Ni slučajno, ali čovjek koji organizuje dešavanja i razvozi ljude busom, organizator putovanja kome pri tome i muka u busu je čovjek koji mi je veoma drag. I on nas je odvezao putem Beograda, prvo smo stali pokupili dve keve, kaže posle slušamo Rod Stewarta i prođu njih dve, jako su, znaš kako su bile dobre, sve jako srećni kevare i matorci koji su se onako... Čak, jeste izveo gospođu? Naravno, ja i ne, ali smo bili tamo najmlađi. Ne, ali ja smo tamo bili najmlađi. Treba i klijence da bude. Pa, Bog mi, bila jedna klinka mlađa od nas. Opa. I jako, onda sve ostalo su, sve ostalo bilo jedno 60 plus. A si vidio Roda što je dan pred koncert za sve ispred prodavnice? Kako prodavnice, je slada. Zelenjako ispred prodavnice za sito štampu. Kako je slada. Ali koliko je njima... Zamisli da si otvorio, ta radnja postoji 50 godina. Znači, ti sito logika malo kraće. Ali kao, da li nikad njima palo na pamet? Da bi to mogao da se... Rod sesti na Sims i da će onda potom malo i ući, da se skloni sa sunci i da će ni s njim pročeškati o tome šta prodaju. To ti apsolutno nikad ne... Otvorit ću prodavnicu opreme za sito štampu na zelenom vencu i za jedno 40 godina će mi doći jedan od najpoznatijih pevača u istoriji koji je prodao možda jedan od top 10 ikad prodavaca ploča. Ono. Ja ću ti reći, nivo sreće koji je proizveo endorfina koji se izlučio iz mojih železa da u nogama ili već gde on se gde se nalaze, ali ono tad nije sreće kad je krenuo, razumeš, bugarski best of sve, celog njegovog života. Tako bilo. Pa da, samo znači, best of. Izveo bugarski best of. Samo best of. Znači, Maggie, May, Ruby, Tuesday. Sve. Rhythm of my heart. Tako je. Jer obradio je bio Tom Waits, Downtown Train. Da. Jeste to? Ja volim njegovu to. Kako za koje Tom Waits rekao, kako je rekao? Kako je rekao nešto?
Rekao, dobro se posrao, ali nije baš bio, nije bio bezobrazan. Rekao je tipa, ono... Ma razvalio je. Matori je bog. Znači, bukvalno, to je soundtrack našeg srećnog detinjstva. Da, da, da. Kad je krenulo, kao da mi neko uključio treći ja, kanal, 89. Ja, ono, nije svirao. Credence nije, ali je svirao, ono... Tiro bro, svirao je baš hitove, znaš, ono... Odmah druga... Ma mislim, hit do hita. Znači, svaku pesmu znaš. I pesmu koju možda ne znaš kako se zove, pesma... Pa znamo sve. A znaš svaku. Znači, zvači, pošto si ceo život slušao. Naravno. Ne, bilo je genijalo. Prvi prvo, znači što matori kida. Matori peva i kida. Ne bo, folira. Ja sam skoro kod Bila Mara. Znači, ne folira. Nema Bil Mar sekunde folira. Bil Mar da ono singlice na moj potpišu emisiju. Znaš kako je bilo dobro? Nema sekunde folira. Bre, kod njega. Bend, izgibe tamo. Ubice su mu bend, ima cice. Što svi jedan me nervuje, to su te žene sa violinama. To mi ide na jaja. Da, mora da onda odmori malo. Ne, super je to što ono. Mora, ode na dve pe. Pusti njih po jednu pesmu da nešto odsviraju. Bez njega dok se presvuče. To. I onda se presvuče, onda izgleda još na petije do jaja. Predivno. Čekaj, je Rod Stewart bio grobar? Jeste. On i Dave Vanian, Rod Stewart i Joe Strummer su kopali grobove. I Rod Stewart je bio. I Rod Stewart bio grobar, nešto kad je bio, mlad, ono kopao je. I on još ne kopa što bi se... Pa zato što nisu u školu. Znači, pa da, nije. Znači, ali ja, meni on veliki car od kad je to pričao kod Bila Mara, kako je nešto morali neku magnetnu rezonancu. Pa je onda majster otišao u NHS i vidio da se da liste čekanja tipa mesec dana po pipa, što je tamo skandalozno. I onda on vidio da u nekom privatnom malom domu zdravlja tamo gde on živi, je prazno sve. I on je uzeo i zakupio sve termine. Dao je tipa, dao je 50.000 funti, zakupio sve termine i javio NHS-u da šalje ljude tamo da je u privatno, da ima za, ne znam, ono, 200 ljudi, ono, prilike termina, ono. I svi ljudi su otišli na račun Rod Stewarta na magnet. Pa Bog, možeš ga voliti. Bog. Ne, sjajan je. Ta njegova ležernost na bini i ono kako... Znaš, kao imaš otice, kao da si došao kod nekog domaćina u kući koji pravi žurku i lepo te, znaš, i razmisti u sve, svakom se posveti par sekundi. Kad si prvi put čuo radio, bio Rod Stewart. Tako je, Rod Stewart na radiju znači sreća. Rod Stewart znači naše srećno detinjstvo. Biće sve u redu. Znači, biće sve u redu, stegne ti se grlo, malo frka u stomaku kad čuješ sve to i kad vidiš njega. To je bio petak. To je bio petak. A u subotu i nedelju šta si radio? A, bilo je svega, išao i na plac i snimao brate, snimali smo spot. Priča mi kako izgleda snimanje spota. Filip Michael Žmeher. Filipu Žmaheru smo snimili spot za Nenu, znači je razvaljali. Živa je od kino Silar gde snimio Ludilo. Svetlo napravljeno izgleda kao da je 1985. Znači napravljeno je sve. Izgleda kao vrhunski spot 1985. Biće Milaković donirao motor. Sve, znači ono... Taj motor pravi od svega. Taj motor pravi od svega Davida Hasselhoffa. Pa jako dobro izgleda. Sve. Znači ceo spot poslaću, okrčit ću sad na community sliku da vidite kako izgleda. Znači stvarno je izgleda kao omot ploče 1985. Galantni polu brat je vozio na Gitar Gangsters u svojom. Eto, to je bilo podeljeno. Podelila se ekipa. Ti stari, kako bi nazvao, ti stari, vojvođanski plemići, dunđerski. Pa na jedni tamo, drugi vamo. Podelili. Molim te, dunđerski, drugi je Rosavljev. Moj sad, molim te, Vinja je Dunđa, a Đole je druga plemička. Ko ne zna taj Rock Family 3? Ma mora znati. Ne zna ono Rock Family 3, znači nikad, s onim lepim rukopisom. E, ima ideja o Novom Sadu. Napravit ćemo to. Napravit ćemo. Bogice će napraviti. Tog lika, taj lettering, taj fenomenalni, taj, znaš, taj Rock Family 3 iz rukopisa. Znam, to dobar. Ploče Denda. Svugde ima, da, ima u Lighted jednu za tamo. E, tako je, tamo sam to prvi put vidio. Od da li je ko to izdao NME ili Melody Maker, ona ilustrator Rock Handbook, što tako zove, taj font, Family Tree font, kako se... Ne, kako se zove, nego taj čovek koji to rukama piše, ono. Znam, piše na tom, u toj knjizi imam kako se zove, a ima taj lik je objavio knjigu samo toga, što kod debelu knjigu, znaš taj, ono, kapitalni projekat ispisivanje celokupne, ono, istorije rock and rolla sa tim grananjima, ono, svaka čast. I tim super rukopisom. Znači, stigli ste. Znači, kako je bila dobra svirka. Znači, ono, mislim, ja iskreno, ti znaš da ja volim klubske svirke. Ja bih kad dođeš tamo pa su mali ljudi ispred tebe, jer si ti negde na ono... Ali, sreće, keve koje džuskaju. Znači, stvarno mi je bilo ono, bilo mi knedlo u grlu. Znači, kad viš keve koje džuskaju, imaš utisak da je sve u redu, jebate, znaš kao, pa mogli smo i ovim putem ići. Mogli smo, jebate. Mogli smo, brate, mi smo otišli u tri kurca. Teška manjina je bila, većina je tela. Bila je, ali su, da, tako je, većina je tela. Većina je na ceci, ono, većina je na celu kasu. Da, da.
Što keve znaju sve tekstove. Nije da nema preklapanja. Znaš, nije da nema preklapanja. Znaš, ona žena zove muža. Okreće mu da vidi, ona je došla solo i vrišti, skoloži se. A onda je žao što ipak nije s mužem došla zajedno. Nije, da odlično je, bre, ono. Dobar, odlično. Dobar, dobar. Ja sam imam izuzetno neuspešan vikend. Mogu zašto? Čekaj, god sam se uvotio, mi nije išao. Ja posadio masline, čovječ. Posadio sam masline. Znači, jedna slušalica na Instagramu ti je rekla, si doneti, ja ne znam da li uspela prenese preko granice, iz Istre ti je donela sadnice masline. Sad, da li je, stvarno? Da li je to nešto, mogu da... Zaštićeno. Da, moram, tamo vidio sam, vidio sam da nisi video, pa ću... Nisam, znaš da sam ja to posadio? Da. U sanduk jedan, mogu da je vratim unutra kad za zimi. A, to sam iskopirao od druge Tomu Radovića koji ima jako... To kao moraš nekoliko zima prvo da je... Ne moraš, nego jednostavno... A kada ćeš staviti u zemlju? Pa u zemlji je jebati, samo što ima svoj veliki sanduk koji je, pa možda je preneseš iz brzka. Kako napoli. Što radi? Kako ćeš skopati sanduk, radi tako s tim zajedno? Sanduk uzmeš jedan s jedne strane, drugi s drugog strane, s nekim uneseš unutra, jebati. Vojni sanduk. Pa dobro, ali čekaj, želiš da ti pusti korenje koje prevazilazi sanduk, mislim. On... Pa do kad otle dođe, onda ćemo je... Onda ćemo moći doći, doći pa on ću razvaliti sanduk, pa ga staviti ćeš u nešto. Ćeš presaditi zemlju onda što? Pa da. To je tako se nekad, tako se još u biblijskim vremenima. Pa tako se stari grč. Tako se stari grč. Znaš kako lepo izgleda, to sam kod njega vidio fazan maslinasta boja i maslinasta maslina, jako dobro izgleda kombinacija. Tako se, pazi, u četvrtak... I to ću da vam pokažem sliku. Sve je počelo, sve ću kačim, te slike. Počelo je četvrtkom kada sam otišao na miting udružene opozicije u, kako se zove, u centru Novog Sada. Tu sam dobio jedan onako baš dosta jak reality check, koji je malo i boleo. Jesi preselio u Englesku isto vreme? U isto vreme sam se preselio u Englesku, nisam se vratio. A, I nema sad s kim da odiš. Nekoliko ljudi mi je tamo reklo, znači, onako, pogledalo mene, znači, ima sam, znači, koji sam imao čudan osjećaj. Ima sam osjećaj da sam ja odgovoran za to. Ne, mislim, imam vrlo male veze. Da, da. Ali ne kažem nikakve, imam vrlo male veze. Ali nekoliko ljudi mi je reklo, eto, znaš što ne kažem, eto. De, eto ti sad. Znači, pola ni ovog ne bi došlo da nas niste pozvao. Pa sam se malo osjetio onako, razumeš, kao ono, da, prilike, da nismo u tebe čuli da ima. Mm-hmm. I onda kao, e, ali da stvar bude gora, nakon tog monumentalnog velelepnog skupa u Porti Katoličkoj, i grunula takva kiša, a ja sam išao Vespom i onda sam trebao posle da idem na neki sastanak koji je otkazan umeđu vremenu i onda se desilo to da sam krenuo. Pišali su po tebi na Vespom, ali znači, ti ne znaš šta je to, znači, tako pokisnuti na motoru. To je tihe pokisnuti. To je pokisnjavanje. Znaš koga mrzio pokisnem? E, a onda sam, stigao sam od... Ne, stigao sam ljudi pasaža, koji vole, još uvijek nisam upotno čovjeka. Od pasaža u Ilije Ognjanovića do pasaža u gradskoj skupštini imaš jedno realno vazdušno liniju, imaš na 350 metara, ali kad ideš recimo to kao putevim, onda imaš 500. Za ti 500 metara, ja došao mokar do gole kože, parkirao sam u taj pasaž u kojem je ono duvo vetar koji mi je prolazio kroz. Znaš, kad ti si promrzo ko govno. Ne da sam promrzo ko govno, sam ušao na Nublu, u kom nikad nisam bio. Nublu? U Nublu. To je knjižara. Knjižara koja više nije knjižara, sad sam u kafići. A, preko puta ove Isidore. Onda sam ušao u Nublu, koja je onako dosta ovako, kako bih rekao, bilo je seksualaca svih vrsta. Mm-hmm. Pa dobro, uvek je. A ja sam bio jedini hetero predstavnik. I onda sam i greli smo se. Pa je ti izlupali. Hvala Bogu. Bilo, kad se otvorio je bilo... I hvala Bogu da je bilo tako. Znaš kada bi se ja u straight kafani tako ugreo? Ne, ugrećeš samo ako ima dobro. Hvala Bogu da su, braća bila topla unutra. Bilo roditelja jedan i roditelja dva. Ne znam što je bilo... Nebinarnih osoba je bilo. Hvala Bogu da... Ja sam pročito nebitno. Za ovoga li za pobednik Eurovizije ja pročito nebitno sam osoba. Gledam što... Kao kako je skroman. On kao posljednji šestog puta da piše nebinarno sam osoba. Ja debil čitam što govori za sebe da nebitno osoba. No čorav krete, ne vidim, pročitam. I onda sam ušao, nije, ne znam, mislim da su bili svi binarni. Treba da uđe auto kod majstra Hranislava, da oni ne znaju da ga poprave i da kažu, ne znaju da li ide na benzin ili na dizel i da kažu da je to nebinarni auto. Jel, to je tako. Auto koji može na obel. To nisu Rusi izmislili da je potrebno vojnim. Može samo jednom. Ma može jednom. Da. E, uglavnom, da braće nisu bila toliko topla u Nublu, ja bi samo pravo smrzao. Nema jeste ja popis, ali sam popio najbolje ikada isceđenu naranđu. Ne znam, odakle ste sedio? Odakle ste sedio? Ali je bila slasna. I on se tu sedio. Da li je ta naranđa već popijena od strane nekoga ili? Ne, ja sam prvi. I on se tu sedio sat i po, dok se nisam dobro utoplio s braćom, a onda sam, onda prestala kiša. To je bio četvrtak. To je bio samo početak. Najveći, nekako još veći neuspeh koji sam doživao, kad sam u subotu išao da posmatram ptice. Mlađo. Jel mi veruješ? Sad nećeš mi verovati, ali moraš mi verovati kad ti ovo kažem. Išao sam u šumu. 3 sata sam bio tamo. Nijednu nisam. Nisam video ni jednu pticu. Da.
Kako to moguće? Pa nisi dobro posmatrao. Pa niko nije vidio nijednu pticu. Ma daj, nemoj me. Slušaj, prvo ste posmatrao. Prvo bilo ovako. Prvo ću kažem, Bird Life Srbija, koja je to organizacija? Ja sam potpuno oduševljen. Prvo nisam znao da je ptičarstvo toliko jak hobi u nas. Znači, kako ne? Pun klinac ljudi. Pa ja. Znači, ne možda već, odlična organizacija, sve super organizovala, samo što se drugarice ptice nisu baš pojavile. One jedine nisu bile obaveštene da društvo za zaštitu ptice organizuje. Pa zato što neke ptice nikad ne polete, znaš. Neke ptice, verovatno su bile u fazonu, e sad baš nećemo. No. Prvo je bilo ako, prvo trebalo bude prstenovanje ptica, postavili su neke mreže i trebalo da se uhvate, znači nula. Kaži mi koji prst se gura. Koliko su nas ptice zajebavale? Znači, nijedna ptica u mrežu nije uletela. Da, ja me zajebaš. Znači, ni fazan. Kakav fazan nije uletio, brig, vrabac nije uletio. Gde ste vi išli posmatrate? Na Letenku. A, onda smo slušali i okolinu šuma. E, pazi mlađe, to je bilo spektakularno. Ali onda sam čuo, ptičari imaju jako dobru utehu. Kako se oni teše. Na primjer, kada nisi vidio nijednu ptice. Hajde da posmatramo neke druge ptice. Ne, kada na primjer ne vide nijednu ptice, kaže, ali nema veze. Imamo litru rakije. Čuli smo puno ptica. Ja kažem, ovaj, jer i slušaj, jer znam slušanje je. Ptice važno. Znam ja šta je, znam šta je. Zna, to se zove, to se zove ovaj držati vedar duma. Ja, oni nego imaju lika koji ode tamo po crku i žbunja. To je verovatno očajnička mera, za sad nije. To je očajnička. Ali meni je pritom bilo i luđe. Što nije neko da govori? Ja sam čuo 6 milijuna. To sam ja radio govnu jednu, naravno. Da sam pa naravno. Naravno sam to uradio, ali ovaj, naravno ništa nije bilo. Čak, izvini, što ne želi da vidim. Što ne ređete u Karlovačke vinograde, jebate, ulicu Karlovačke vinogradara. Marko koji je izjavio, pa ja sam više ptice video u gradu. Pa naravno je. Ali jako dobro bilo, moram kažem, ja sam oduševljen tom organizacijom. Prvo što je to jako suprotstavljen hobi, što nisam znao, drugo što imaju nešto kako moćne dvoglede, imaju mlađe. Pa znam. Bio neki čika iz Engleza, prvo bilo Engleza, pošto to je Bird Life International, to je ta organizacija. Bio neki Englezi, tačno kako se vidi ti, znači, znaš kako je Bellamy od ljudi, čovječ. Naravno. Znaš kako je pravi Bellamy. Na voje jerčine matere. Da, sa dobrim dvogledima. Gledaju, vi kao gledate ptice, oni da bacuju na drugi sprat u gradu. Gledaju dragicu kako se skida. I came to see some birds. Kakvi moćni dvogledi postoje. Pa to otišlo napravo. Pa špinjonski to snimaju. A mlađo. Špinjonski dvogledi snimaju naš teritoriju, pa će napasti. Mi cepali Zenit i one neki, ja sam imao Saki, neki Pentax, Čalatora, bio sam još dobar dvogled. To je sve Kjerov kule nas promokšta danas postoji. Kari? Znači, kako sam ja u Americi 2000... Mogu da vidim tebe što radi sa pacu danas. Ja sam 2012. u Americi gledao, imao prilike da držim u ruci i da isprobavam dvogled kameru. Znaš kakvu? Dvogled kamera. Znaš kakva dvogled kamera? Da li Sony ili tako neka marka preskupa, koštala je $4,000, bila vezana onim sranjem da ne možeš se ukrade, ali da možeš da gledaš, da vidiš kako izgleda. Znači, Terminator. Uključiš, ima brojeve ispod i pokazuje daljinu, snimaš, uključiš snimanje, snimaš u 4K, idi bre, je. Uglavnom, bio sam najgori posmatrač ptica u istoriji posmatrane ptica, da bih onda rekao, dobro, čekaj, ljudi, kako niste ni jednu pticu videli, jebote. Uzao sam nekoj deci dvogled tamo da vidim, ću nešto vidjeti, neki, bilo sam neki klinik, jako su bilo smiješne. Kad su sjeli, neki dvogled, sjeli na klupu s nama, i kaže, ne mogu da verujem, ovo je kao potpuni fijasko, bio ništa nisam vidjela, kao ima i dvogled. I onda, ali bila super, nema veze, ovaj, kako se zove, ptičarstvo je u Srbiji usponu, samo ću ti to reći. Ne, divno. Da bih ja onda odatle otišao na Hopovo. Pravim ja epizodu državnog posla. Ideja je bila sljedeća, idem ja na Hopovo da se naspavam, barem sam ustao preran, pazi, ja ustao u subotu u sedam da gledam ptice, možda iz mene. A zato si bio tako rano? Ne, ne, katastrofa. A, gotovo je, omatorilo se. Nije, to sam ko je crno. Je li išao Dara Bubamara? Aj, prizni, ko je išao? Je išli Marko i ja. Ko je? I onda... Gotovo pečen. Kraje. Pečen, gotovo. Odem ti ja odatle, da, znači, to se meni apsolutno više nikad ne može desiti. Apsolutno se više nikad ne može desiti u stanju sedam, mojcu, koje to jebote, bole me svi organi, peče me glava, znači, ono, oče mi suze, vruće mi uši, jebem ti, ono, kakvo zlo, ono. Što mi nisi nazvao? Da dođe, mogo sam, ja da, ono, da... Što to ljudi rade, to jutro? Da pustim neku goluba, da vidite. To smrdljivo nacističko jutro, kako se mislim, nacistički neko... prije povlačenju, ono. Da puštava neki Engles matori da mu izleti neko, ne, neki golubić. Uglavnom, odim ti ja na Hopu, kažem, imam bar da se naspavam tamo lepo, kad tamo kaže, e, kaže Kevesnik, baš si dobro stigao, treba da izbetoniramo nešto. Pizdu, mače. Ađu mesto da spavam, ja sam još 4 sata betonirao oko tamo. Pa je spavao juče barem? Ne, slušaj, i onda ti ja tu nešto kao... Ali nema veze, imam plan da u nedelju... Pogodim meteorit. Imam plan da u nedelju štampam neke majice.
Znači, odem juče, pet puta sam pokušao da razvijem situ, nije mi išlo. Znači, pet puta, znači, to sad sam imao sreće, izgleda sam potrošio svu sreću. Imao sam neku emulziju koja nije, neku emulziju novu, koju nisam znao kako se, koliko treba, pošto sam različio vreme ekspozicije, to sam sjebao, rekao, ajde probam sa starom, pa sam na već pet puta, znači, tako da sam ceo dan razvijao sita, nijedno nisam razvio, i na kraju konstatovao neuspjeh, otišao u Irig, pojeo gulaš i bacio i proliv. I imao sam i proliv, naravno, da. Imao sam i proliv, čovječe. To je, znači, i to sam stigao. Imao sam i proliv, da. Tako da, kako ne, dočekao sam ovaj ponedeljak, onako, daj da idem na posao, tamo sam bezbedan. Kako sam ti uopšte? Stvarno, počelo, evo, tek od ovog jutra mi krenulo lepo. Evo, sad ćeš da vidiš jednu goluba, pošto nisi vidio za vikend. Ma, kažem ti, tek od ovog jutra mi krenulo lepo. Evo, da. Eto. Mada su Nuktović malo ovi Ljoković teško u pičku, ma, sigurno. Uf, naši ljudi to sve doživljavaju na emociji, a kad uđeš u posao, au. Da. Ciganija poprilična Nuktović. Tako, a? Oni saradnici njihovi. Alarm, od ponedeljka do četvrtka, rano ujutru. House of Affection. Kakva mudost, Gary Moore se trpi, Tin Lizzy se voli. Čuveni turski. Tako je. Ovej, turski frajer Boyzer Beckington. Mm-hmm. Boyzer Beckington, odličan ovaj gastarbajter koji se vraća iz Nemačke i pravi zuluma ulicama Ankare. Gary Moore samo u okviru Tin Lizzy-a priznaje, a sve ostalo Bogu. Mi je gnjavaža. Poštujem ja roda, ali preporuga za Prag, punkirski počin. Imaš Day After Records, imaš svašta, imaš onaj, kako se zvao, Bože, Day After, ima onaj, kako se zvao, ono jebote, što je stavilo kao ime radnje u kada dobiješ Alternative Tentacles, ono sta neka davno je bilo Maximum Underground, tako se zove. A ne znam, bio sam u dve ploče. Ima Maximum Underground, ali još postoji ima Day After, imaš brate u Pragu koliko hoćeš. Ove, Prag je punkirski grad, to je tako i bilo. Je li ove godine u Pragu? Springsteen ti 28. maja Nešići. Ove, 28. maja, sada? Što će reći za 8 dana? A kad je u Beču? Ja pa nemam pravda. Ove, dobro jutro, drugari, pošto je juče moj bivši učiteljice Nemačkog, a vaše verne slušalice bio rođen, da li bi mogli Daško und Jungeman da joj čestite rođendan svojim seksi glasićima na Nemačkom. Naravno. Alles Gute zum Geburtstag. Mm-hmm. Srećan rođendan. Alles Gute zum Geburtstag. Ne znam kako se rođe. Alles Gute zum Geburtstag. Aha. Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag. Eto, mislim se, ovo je čestitavanje. Da, nije palo nikad, inače. Čestitanje je 20 evra, ne znam da li znate, toliko se tarifira odmah kod vašeg operatera. Kaže, mlađi, izašu mi na X-u klip, torbica priča o Titu, to je bukvar prve Srbije. Ima šta kaže ovako. Bio ja na rođenom koncertu. Tražio Daška jer je rekao će doći, ali je ispalio. Zato je mlađi dobar čovjek. On jednostavno samo dođe. Dve svirke za vikend u Beogradu. DX i Mike Watt za punkere. Ako se sretnemo tamo, kako da vam priđem za autograme? Da li Daško potpisuje i na malim sisama ili samo strogo velike? Sisa je sisa. Tako je. Marker dobar i sisa će biti potpisan. Ma, sisa je, ne postoji moja još sisa, zapamtite. To je Mick Jagger još rekao, dajte mi dobar marker i potpisat ću svet. Tako je. Nema mali sisa, ljudi. Ovo za naranđu me podsjeti na jedan od boljih komentara kod Ane Hane Adrović, koji je također sadržao po moranđu, svetim ga se. Naravno. To jeste, gledajte, ptice kod mene u dvorištu. Vrabac, golub, gugutka, svraka, kos, čvorak, senica. Samo u jednom dvorištu. Kako je moguće? Su sve ocelile u grad. Ma, zajebavno. Nema na selo više ptica. Nije to selo, to je šuma, bre. To je bukvalno divljina. Čekaj, nije bilo šuma blista, šuma peva, laku, kuku, kuku, kuku. Da, svi smo se sjetili te pesme i svi smo zaključili koliko smo mrzeli. Jeste ne zbirala ta pesma? Mene da, lako, nisam volao to. Lako kuku me nerviralo jako to. Ali sam volao onu... Znači, kad mi Engles na egzitu rekao I wanna shake some bird, on je teo da posmatra ptice. Pa da. Da. Momčadija, kad idete na godišnji? Kad je neuranak? Hoće li biti military beans na njemu? Biće military beans, biće svašta. Vi znate da na uranak niko nije što se kaže, oče ne najeden. Znači, to ovde na ulusku na uranak, na vratima na uranka piše, odavde niko ne izlazi ne najeden. Tako je. Čukarić. A biće i, ja mislim, neki iznenađenje. To nam je posle postigrano dan. Na uranak je 29. maja, mi završamo... 29. juna. Još izvinjam. 29. juna, 27. juna mi završamo to četvrtak, petak malo odmorim, u subotu poginem na ovom na organizationu i onda čujemo se 1. septembra.
idem da trošim novac koji krvavo zarađujem znači nula ovih kako se, a znaš kako dobro tezgari mlađe šte to bukvalno nema posla da ga nisam prihvatio a jebi ga pa naravno kaže, hoćeš da dizajnaš ovo hoću hoćeš da nosiš ove, hoćeš da nešto hoćeš da nosiš radijator na 6 sprat, hoću pa naravno, gde god može da se zaradi kad ješ u Englesku da trošiš imam skup hobi pa ovaj, kako se puno me košta tako je Da li to znači da si gledao ptice koje ne polete? Nikad ne polete. Da, mladine, ajmo prošlost. Dogovorena je saradnja između mene I Filipa Žmahera dalje. Dakle, čovjek je pristao da peva naslovnu numeru za moju sledeću seriju koja je u pripremi. Još samo da se snimi. Ne, ne, sve u pripremi, pesme, naslovna. Prije biće kombinacija boljeg života I True detektiva. Bolji detektiv. Tako je, kao bolji detektiv I takva je pesma, takva je naslovna numera. Da li će, recimo, čovjek sa prosječnim problemima jugoslovenskim porodičnim da se nađe u centru kriminalne afere? Pa, biće kriminala, a biće, ali neće biti prosječan čovjek. Tako da je nešto malo drugačije, malo drugačije, malo novo, malo nešto novo od mene. I kada čovjek ima muziku za špicu, to ti pola posla. Muzika za špicu je najvažnije. To je Slobodan Šuljagić govorio. Tako je. Slobodan Šuljagić Kobratović. Šuljaga. Šuljaga. Mihajlovu Kobratović je umeo da kaže, da. Kada imaš špicu za seriju, to ti je kao da si snimio pola serije. Tako je. Špica za kviz, špica za kviz. Ajmo u prošlost. Ajmo u prošlost. Dvadeseti malu što gleda na nas, hoću da plačem da mi čuje glas. 140. Dan godine, do kraja godine imaš 225 dana. Dale. Da. A ja koje sam sreće, neću dočekati. Odići ću u novu godinu, neću dočekati. Razumiješ? Jebote. Odim, uzmem dvoga, čekam da dođe, gledam, onda se ne pojavi. Ne znam, da li ću ja dočekati novu godinu? Pa ima lepi mesta, recimo, baš stvarno... Pitao sam sebe mnogo. Ponovo sam otkrio lepote Fruške gore, znači što, to je jedna velika, lepa planina. Jer prostire se kao neka mačka koja je legla na Vojvodinu. Jeste. I kad smo kod mačke mlađu, mislim da će maza da mi ispali jedno 4-6 mačića. Znaš kolika je? Znaš kolika je? To je Burence? To bi moglo već ovaj najde se desiti, što je preogromna je trudnjača velika, mislim da će 4 mačića biti minimum, samo da budu živi I zdravi svi. A za novu godinu, pa vidi, mislim da je bio Šuljmu. Da, tamo je depadans arhivatora. E, tamo ću I ja. Tamo gdje Šuljam, tamo ću I ja. Tamo gde je šulja. Stiže čvorak čeda I klasa radnička. Tamo gde je šuljam, ruma, Indija. Idemo sad vojvođinsku verziju pesme. Tamo ću I ja. Tamo, dopola. 325. U današnjem izniku počeo je sa radom Nikijski sabor. Prvi vaseljanski sabor u istoriji hrišćanstva. Da, to bio prvi vaseljanski jeste. Tamo su postulati Nikijske vere postavljeni, to se zove Nikijska vera, odnosno postulati hrišćanske crkve I šta je znači biti hrišćanski vernik. U sledećem ukrućenju ću složiti I pjesmicu celu. Sad počelo da mi se rađaju ideje. Dionisijan Krid. Hiljadu svakom svoje selo najtoplije prije. Svakom svoje selo najtoplije prije. 1347. A selo je moje cela... Sad sam se sedio jednog našeg zajedničkog prijatelja koji je jedne godine na egzitu kad smo stali da šoramo sa ekipom sa čudnim frizurama I onim kako se zove redenicima od testa oko vrata I on je zapeo tu pesmu tamo gde je činjenica Kragujevac Ljiljubić znači odlično je bilo Šumadija, da. A ne zapevo, ma kome terao, da se ofarbam ludo, bili smo lugari, pa egzit probali, a sad ni jedno, ni drugo. 1347. Rimski narodni tribun, kola, dirijenca. To je moj omiljeni tribun. Proglasio Rimsku republiku protjerivši vlastelu iz grada, već naredne godine Rimac bio prisiljen da napusti Rim, ali godinu dana njegov lik inspirisao je Vagnera za operu Rijenco. Uvijek sam se pitao ko je inspirisao. Ko je taj? E pa taj što je natjerao vlastelu I da me proglasio republiku. Vlastelin. 1349.
na državnom saboru u Skoplju doneti Dušanov zakonik, kojim su utvrđene opšta načela uređenja srpske države. Dušanov zakonik, omiljena tema glupaka. Da. Znači, kada glup čovjek želi da iskaže neki stav, on kaže, ma treba bre, ko po Dušanovom zakoniku. Da. Gari, kažeš, tebi bi već nos bio urezan i brada bi ti bila osmuđena. Ne, nego onda ga pitaš, a znaš ti u čemu je pravi značaj Dušanov zakonika? Onda oni krenu s tim, brate, samo, brate, oštro. Samo znači ako oštro, prdneš od cekuti ruku, ako se ustreš od cekuti nos, ako ne. Si, ako ne, si pogledao pogrešno... Ako se ustreš od cekuti govno. Ne, tačno vidiš, budale, o, kopaš oči, sečeš sise, pržiš govno, znači, ono, sve je tako gari treba. Gari ti si sadista, gari ti si sadista. Prijatelj, ti si bolestan, to, ali da. Nije u tome, znači, zapravo, verovo ili ne, Dušanov zakonik je neka vrsta, ako se uslovno rečeno, magna karte balkanske, odnosno, to jeste bilo prvo ograničenje samovolje vladara u odnosu na... Moja magna karta balkanska. Može tako se kaže. Ali kao to, tome je značaj Dušanov zakonik, to pisani zakon koji ima nekakve, ono, između ostalog i ograničenja vladareve moći, ne može baš otprilike, nisi više potpuno vlasništvo onog na čiji zemlji si se rodio. A dobro, to jeste bio. Ma ne, ali objasniš zašto... Bilo je dobro prepisivanja. Naravno da je bilo, pa ovo nije izmislio čovjek. Od nekog pa prepisao je brate od ono ali je bio steve kao pokušaj iz klupe pored misliš da to ti misliš da to iko to objasnio ljudima tako a ne što samo pravnici znaju kad stignu do određenja i oni ne znaju pošto uglavnom ovaj naprednja pa su uglavnom radikali pravnici koji su učili od Olivera Antića pravo. Da. A znaš, ali kaže, kad niko, znaš, niko to nima objasni, nego to mora da bude tako pod mač bato, razumeš, da bi to i kuzi, da bi uopšte niko razmišljao. Pod mač bato, htjelo su mi zaklali, pod mač bato, češu mi Mongoli odneli, Ulan-Bator. Ulan-Bator. 1882. U Beču je potpisan ugovor o trojnom savezu Njemačke, Austro-Ugarske i Italije, da se njima bude dobro, a njima najbolje. Tako je. 1922. Svi dobro živjeli, ali mi najbolje. Ali mi najbolje. 1922. Američke trupe napustile su Kubu nakon što je toj zemlji uspostavljena republikanska vlast. Jako je bilo slatko. Došla je Kubanka jedna da pleše juče na snimanju spota. A Kubanke koji liči na njih? Kubanka, znači... Kubanke i koji liči na njih. Kubanka koja bi ono komotno mogla da vrati ovaj kako se za automobilno sudaranje na mesto. Ovaj predivne kresla. Hoćeš da kažeš predivne. Ključem za moje srce. Right. Na mogle da ubaci unutra. Ove, razgovarali smo malo, pričao sam sa njom kako izgleda život na Kubi, šta je to sad sve kao, kako, kao, ti na Kubi, jako dobro, slušaj ovako, najvažnije dve stvari, ne postoji, stanovi i kuće se ne mere po kvadraturi, nego se lupaju cene, po pa ako hoćeš ljudi koliko staju. Ne, kao moja kuća košta, koliko je kvadrata, kakve to ima veze, kuća košta ovoliko, ako hoćeš kupiti, to je jedna stvar. Druga stvar, automobil najjeftiniji da kupiš, slušaj, automobil najjeftiniji da kupiš košta $40,000 i da bi ga kupio, da, ne proizvodi, ne uvozi, zato su ljudi bili oni imaju... Kad kupiš automobil, onda. Oni šalju čoveka da proveri odakle ti novac. Pa da kupiš, kako je to sve dobro, jebote. Divno je. Sjajno, samo da se ne živi ne, tamo. Ne, slušaj, ma ne, nisti ga. Mene bi kad je kod Galeba gostao, liko ispričao. Kad je kod Galeba gostao, liko i ceo život živi tamo, radi ispričao. I komentari ispod od naših oduševljenih. Da. Nemaš pojma koliko ti je dobro. Naših oduševljenih slobostaljinisti. Koliko te cija plaća da tako da, pričaš. Da, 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 jebote. Da li bi uzavljeno da sve se najedemo? Ono. Da, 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 ma teško je, brate. Koliko te cija, pa, a vidjet ćeš kad ti ne znaš. Pa sve onako čovjek kaže, čovjek obisliš, čovjek pritom kaže, ja sam socijalista, ja verujem da socijalizam najbolji sistem, samo što kao na Kubi je to kao, nije to baš tako kao što vi zamislite, vi koji ste došli tu da vidite Che Guevara i budete dve nelje na suncu i pijete koktele, ljudi, mi smo bedni. Pa ono kao, naravno, pa nije nam dobro, ono kao, nije, something's wrong, ono kao, nismo ovaj... Pa će, ovo dvoje mladih su došli, jako se ovi... Kipi riba su... Kim se nađeš u Srbiji, onda znači nešto debelo nije dobro kod tebe kući. Ono, dobro, pa dobro, oni su, naravno, oni su pobedili na nekom natjecanju za ono ples do zvezda, pa, počeli, da, pa dobili nagradu u Kanadu, pa ovaj ima ovaj klinja se ovaj ono naučio da snima, no ono dobro, znači zanimljivo. Da, to je zemlje iz kurica predivno, zemlje iz kojih treba zaslužiti da izađeš, mislim, znaš, ono kao, znaš kako igra. To nikad ne zaboravi to kad je posle Galeb najko da po njemu seru ono razni fašisti i ostali ono. Ovaj onda kaže kad se snimio epizodu o Kubi, dobio sam kao porciju od ovih ono od levičar, kao nemaš ti pojma, kako
možeš okubi lošu reč da kažeš. To je raj na zemlji. Raj na zemlji. Dobro, da, sigurno. Jesu, ja sigurno, kad odeš. Pa ne, smeje se, čovjek priča, razumiješ, iskreno kaže, jebate, šta vam je ljudi, ono kao. Jeste, istina, bolje biti bedan na plus 30 nego bedan na, na 2 stepena, to je istina. Da, kao, pa kakve kuće? Pa kuća može da bude i dobra, a može i da samo stoji. Ja, to je rekao, Gaj, pa kao, pa sad ti... A uglavnom nije dobro. Pa da, kao, pa sad ti kao kupi, kao, ne, znaš, ne, ono, te živi na život. Kreću ti ulazi u deke, znaš, kao obično. A ljudi koji ne žive. Da li oni su pod sankcijama, sve to redu, kao, prođe život. Gaj, treća generacija ne živi bedno. Prijatelji, pa koja cena, misliš, šta je vredno toga? Tako je. Šta je vredno toga? Šta, da čuvamo duh revolucije i jedemo govna. Pa to bio cilj revolucije, pa svaka čast. Da, da, besmisleno, ne, potpuno. Besmisleno. 1902. Druge godine američke trupe napustile Kubu. 1922. Najmanje 90 ljudi je poginulo kada je britanski brod Egipat potonuo nakon sudara u gustoj magli sa francuskim brodom Sena. Brod je nosio zlato i srebro u vrednosti od milion funata. To nije bila velika poljačka broda. Nije, nije, ne, apsolutno nije. Dobro. Ne, si se pridružiti 50. 1925, završen šahovski turnir, Baden-Baden, završen, pobjedom, Nemačke. Dobro, dobro. Nemačke, 27. potpisivanje mirovnog sporazuma u Džedi s kraljem Ibn Saudom, jednom kraljevstvenom, priznalo Saudov suverenitet nad Hadžisom i Neđdom, koji je kasnije su ujedinili u... I Ujedinjene Arapske Emirate. Saudijsku Arabiju. Saudijsku Arabiju. Mm-hmm. Ove, 41. 41. Ja budem ih slušati, sam se spola uši svoj. Sve u redu, ne bi nije znao. Italija u drugom svjetskom ratu anektirala Boku Kotorsku. Aha. To znamo 41. kada je ove Dalmacije prešla u vlasništvo Italije. Ja bih preporučio se pogledati film Plamen nad Jadranom, ili Jadranu Plamen, kako se zove. To je dobar film. Juče sam sreo Gorana Markovića. Kaži mi, Goran Marković, stvarno na akademiji, da, pre imao predavanje, pa smo malo pričali. I ja sam mu se nabacivao. A ti si išao tamo? Ja, kako si dobro. Snimali smo tamo. A, snimali smo tamo igrom slučaja smo njega. Ja rekao, išao si da je vokal. Nisam planirao, ali malo sam, naravno, iz kibica. Prišao, pružio ruku, gleda ko je ovaj kurac. Inače, još jedno... Ja rekao, jel primate nove, novu generaciju doktoranata za sledeću godinu? Kaže, onako preživim. Ja rekao, ništa, ove, a da se vidimo. Kaže, sedmo, meni. Vi znate da je sad upravo prošlo, pre prošle godine, rekao, je prošlo, ne znam, 70 godina od kada sam ja prvi put išao u prvi razred i to kad kaže on u koju školu mm-hmm. tamo u Beogradu u samom visokom centru sa plafonom. Naravno, on je živio u Knez Mihajlovi. Kaže on ovako, pa nije, ne znam gde. Knez Mihajlovi. Živo je u nekoj... Živo je u Knez. Kaže on ovako, kaže, ja se pogledam, vidim decu koja idu isto 1. septembra i vidio decu koja su išla prošle godine u školu. Kaže, setim se svog prvog dana škole, oni nešto stoje sa učiteljicom, a mi smo se držali za ruke isto tako i morali smo da vičemo strst je naš i zona B biće naše obrve. I najbolje činicu. To tako vreme bilo. Ime nekog premijera italijanskog su izgovarali, govorili on je hulja, nana hulja, nana hulja. Morali su da vidi. Bio jebe u ligu. Dobro, dobro pa da, na brate, on ima 70 godina sad. Baš je davno išao. Jako bilo smešno. Znači, ono kao, pa dobro. Tako izgleda moj prvi dan škole. Kao. I onda setio se imena tog čoveka. I još dve generacije, pa će deca kod nas vikati. Ma, Baja Malik Ninja. E, neke Vučićeve floskule. Pa nešto, da, ali simpatično bilo. Bilo mi drago da sam ga video. Mislim, to nije Goran Marković od kojeg pozajemljujem kako za Netflix. Ovo je, to je drugi Goran Marković, reditelj. Samo da kažem. Kada smo kod toga, nema više pozemljivanja Netflixa, ne, mora da se, ako privremeno ti daju, moraš da se registruješ. Meni dalje, i dalje. Još uvijek ti radi, meni izbacuje. Ja nisam nikad u životu, mada više sad imam, obnovio sam ugovor, pa imam i Netflix, mogu bi da imam i svoj, ali nešto mi se dopalo da imam tuđi. Ove, ako rikne ovo, dodaću svoj. 1960. Beatles i nastupili kao Silver Beatles, John Lennon, Paul McCartney, George Harrison, Stu Sutcliffe i Tommy Moore. Odsvirali prvi koncert. Pričite, ja ću kako malu, da malu turneju škotske. Pevač je bio Johnny Gentle. Kako je dobro. Pratili se pevača koji se zove Johnny Gentle. Kako ono? Jako mi se sviđa. Jako slatko, da ne. Mental mami. Čekaj da čuješ najbolje. Silver Beatles nisu nastupali pod svojim ovim imenima. Paul McCartney bio Paul Ramon. Pa da, pa zato Ramon. Pa jebo dakle Ramon si, ti meni lud. Pa još mi mislio da su Ramon skao. Ne, Ramon si od Paul Ramon, zato što on koristio Ramon. Stvarno? Pa da, jebo te. Ja sam mislio da su oni bili izmišljena braća iz Queensa sa kao mamom, kako beše nešto. Ne, zato što... Mama Ramon i njihovi kao na četiri retardirana sina. Ne, nego je ovaj koristio ovaj, nisu znali ima veze s time, mislim da. George Harrison je bio Carl Harrison, zašto je Carl bolje od George, šta je njemu tu zvučalo bolje? A možeš no, ali najjadnije, Stuart Sutcliffe je bio Stuart de Stel,
kao Saša Distel. Ali Carl Harrison je kao meni bilo bolje od George Harrison. I što su onda u Beatlesima vratili mene, tek to mi nije jasno. Ja bih ga probao ljudi, vide kako će se primiti, razumeš. Što ja imam nekoliko svojih alter ega, pa šta fali, evo te, ne gledaš šta će Rudy Lewis iz Drifters se umro, ovaj, kako se zove, umro veče pre nego što su trebali u studiju da snime Under the Boardwalk. Umro je u jednom, u 28. godinu, mislim njega doveden Johnny Moore, i on je snimio sa Driftersima Under the Boardwalk. Onda imamo recimo ovako ovaj služi ovaj idiotizam 1966. Bob Dylan and the band nastupili su ABC Theatre u Edinburgu u Škotskoj. Članovi neki ljudi u publici nisu odobravali to što je Dylan počeo da oni su to govorili kao going electric zato što je kao postao ovaj napustio je kao formu akustičnog smarača i ovo. Jedan njih nekoliko desetina je pokušao da nadglasa bend tako što su svirali svoje usne harmonike u publici. Kakav idiot. Kakav idiot. Okay. Ja ću ono najbolje. Kako volim ovo? Ne bih znao kakvi se kretenluci postoje da nema ove rubrike. Nekako, jako je dobro kad ljudi u nekom trenutku žele da se zaustavi, ne, da se zaustavi promjene i da ostane onako kako oni misle da je najbolje u tom trenutku. Pa je dobro. Ovo je jako dobro. 1966. Pete Townsend i Roger Daltrey su se izgledali što večito kasne John Entwistle i Keith Moon i na koncertu Rikki Tikki Club u Windsoru 66. su pitali u masu publici da li neko zna da svira bubnjeve. I ove kako se zove i plus su uzeli basistu iz benda koji je bio predgrupa i počeli su koncert bez ove dvojice. Tako dobro. Kako mi to nikad nije palo pamet? Kako pa zašto nemaš po koga da zoveš iz publike? Tad nisi ima. Kako ovo bilo dobro. Znači, ovi su se toliko iznervirali kad su došli da su rekli da napuštaju bend, ali su se odljutili nedelju dana kasnije. Jel se naljutili bili? Pa da, ga rekli su da je quit the band, ali onda je bilo objavljeno da su napustili band isto veče, ali onda su za nedelju danas se vratili. Ali pazi kako dva dobrog nada što nam vreme. Znao sam. A ja vidim pa bubnjari basista. Znaš kako ide vic kada bubnjari basista. Nikad kad padnu sa zgrade kad skaču sa zgrade, da. Nikad zajedno. Nikad isto vreme. Tako pa nikad zajedno. Nikad zajedno. Ali najmanje mi kad bubnjari basista odluče da se ubiju. Pa da, odlučite se. Tako ide, tako počinje. Znaš tom bendu ko je kak. Znao si da dva ta koje boli kurac su basisti i bubnjari. Mislim, Kipun sigurno mora kasniti. A znaš da je ovaj ludak Roger Daltrey, da on je ono njima bio ono... Tabađije, bre, tuko ih sve. Bukom sad je isto bio kad Bilmar gospe pričao, kažem. Kao mora sam ja kao u fazonu, morao sam da su oni svi kao, kako rekao, nema, kako je neko, jako dobro neki izraz, kaže, nema šta nisu sipali u sebe, tako svi kao a ja sam im kao tata, ono kao. Pa da, i šokolo, mogro da je, mora da neko mora, kao nije kao baš da ja nikad ne pijem, kao, ja sam kao, nekako rekao, nije baš da ja nikad ne pijem, ljudi kao ja sam stri, kao najgore, ono, najporočnije čoveka na svetu u Bengu. To ne bi išlo da i četvrti takav. Ovi, šta smo još imali na današnji dan lepo i zanimljivo, evo recimo verovo ili ne 1968. prvo pojavljivanje Davida Bowie na BBC u arhivskim pregledom je utvrđeno da se prvi put pojavio u predstavi Pistol Shot gde je nešto igrao u pozdini, bio dancer kao u pozorišnoj trupi. Slatko. 68. Da. Žena što već ranije imao. To je moralo biti malo, da. Možda 58. E, ali izvinjam se, to je snimak od ranije. 68. emitovan. A, emitovan, ko zna. Da, previous, da. To je možda neka 50 nekad. Verovatno. Još. Onda ovako, kaže ovako... Na današnje 69. Cepelini ušli u studio NDR Studios u New Yorku. Šta su svi snimali? Da, snimali u svoj 69. Šta je moglo? To su Cepelin, pa prvi album, tako? Ma nije. 69. Moje. Još Cepelin 1. Ne znam, moguće. Ja bih rekao da jeste. Izvinjaj se, drugi album. A drugi, brate, stari su Cepelini. Cepelini, 69. Cepelini, parpli. Najbolji, jo, matri, nisam ti ispričao najbolju stvar. Premijera filma ulazimo mi u da platimo na rođestvo Jurte Rtuke da pokažemo i prenjemo se kad dođemo kao ne morate ići na jug to je skroz s druge strane ok idemo sa oko Sotsko Šarka Arena mi južne i mi idemo sad to na drugu stranu i stanemo u red a iza dva Zolija idu na koncert kako se mora kaže jedan
nema ploče do Alaman Brother Band. Eto ga. To je, kaže, on kao, žu, nemoj ništa da mi pričaš. Jako su ushićeni, kaže ovaj drugi. Ja voliš Crosby, Stills, Nash, njemu, Young, Jones and kaže Dixon. Njemu, koji Hawkwind imaš? Sledeće žejce, koji Hawkwind Silver Machine imaš? Ovi kaže, o, ne znam, kupio sam ga 69. Nemam pojma još kako jesi. A ovaj kriče da nabare. Vidiš, ovaj onako, ono, skini mi se s džoke, ono, došao da gledam tete, a ovaj davi sa ono, koliko traju pesma. A njime, oni su tu već ozbiljno prodali rok što su došli tu. Njime to su ozbiljno prodali, normalno. Ma prodali su rok. Nisu prodali rok. Jesu, čovječ, to je nije komercijala. Nije, braće, oni boći i oni malo da jebe. Pa dobro, ali su prodali, izdali su rok. Nisu baš ono... A ne, nisu izdali ništa. Žrtva, podnala se žrtva, kompromis se napravio. Uživao sam slušati. Došli da gledaju tog novog klinca koji praši pop muziku. Uživao sam slušajući. Znaš, kako je to bilo dobro, gospode. Na današnji dan izišao popularni, ovaj, kako se, metal guru od T-Rexa, što im je bio posljednji ovaj, number one. Koliko pa žao tog čoveka i evo te kako je to bio sjajan lik. 78. Bolan Marče. Da, dobro, Bolan Marče bi volao je punk, to je najvažnije. A ovaj 1978. Paul McCartney izdao svoj šesti album koji se zove With a Little Luck. Ja znam, pa je... Ja imam jedan Paul McCartney album koji sam dobio sad ploču pre neki dan i slušali smo. Kako to? I shvatili smo da su John Lennonovi albumi puno bolji. Ništa. Ne, meni solo radovi članova Beatlesa ne zanimaju. A ne, zeba, dobri su. Baš me ne zanimaju. A Lennonovi su dobri, jebi ga. Da, ti znaš da Paul McCartney ima projekat sa ovim... Sa Jutom iz Killing Joke-a. Zove se The Fireman. I sviraju tako neku ludilu muziku. Kada bi rekao da to postoji? Ono? Da, pa ne bi me čudilo se. 1989. Holly Johnson izda svoj solo album posle raspada Frankie Goes to Hollywood, mm-hmm. obradio Ferry Cross the Mercy I naravno Americanos Movies and Geos 1995. Don Henley oženio modelkinju Sharon Summerall gosti na svadbi bili Joe Walsh Billy Joel, Sheryl Crow, Randy Newman da li je bio Jim Walsh nije Cindy Jim nisu mogli doći na današnj dan Foo Fighters I izdali Color and the Shape album pa su onda hvala za ploču Foo Fightersa što sam dobio na poklon hvala da to je Color and the Shape to je mi drugi ili tako to je mi drugi nešto kasnije jebote to su možda čak I najbolje stvari jel da ja mi znači su to najbolje stvari a to je Monkey Ranch na današnji dan recimo da li znaš da je Tommy Lee dobio 6 mjeseci zatvora zato što tuko ženu ljačina jedna glupa šupa jedan Koja je žena bila? Kad je čovjek kurac Sammy može... Da li Sammy Joe ili Pamela, 98. Pa Pamela, već je raskinuo s njim. Moguće. Kad je čovjek kurac samo sa... Ne, da treba da udaraš samo sa time. Tužno. A ne s ruke I noge. Tužno. Na današnji dan... 2005. Dan kada smo svi, kako se zove, čekali izveštaje biopsije od Kylie Minogue. Koja je operisala nešto, imala neki kra, nešto, ali je sve dobro prošlo. Prošlo je, živa, zdrava. Pa to je bilo pre 10 godina. To je bilo pre, prijatelju moj, skoro 20 godina. Oh, jebote. To je pre skoro 20, pre 19 godina to bilo. Jebote. Bloody hell. Na današnji dan, vidi kretena, današnji dan, 2011. Pete Doherty iz Libertines I Baby Shambles, dobio je 6 mjeseci zatvora jer je, kako se zove, snima se kako puši crack kokain na Lulu za potrebe dokumentarca Robina Whiteheada. Izvinim se, Robin Whitehead je žensko, a ona je nakon toga umrla od lošeg heroina. A zato je on dobio, a ne zbog ovog. Da. I pa zato što imale snimak sve to od loše heroina bukvalno ono kao sve to od loše heroina kako si toliki kreten pa snimiš sebe da si jebi 2013. Umro Ray Manzarek keyboardista iz Dorsa tako je kako se zove basista iz Dorsa to je trik pitanje Dorsi basa nemaju Dorsa basa džija nemaju Dorsi basa nemaju tako je to je sve klavijaturista vato basa 2023. Slušaj crni Stratocaster Fender kojeg je smrskao Kurt Cobain je prodat za $600,000 u Hard Rock Cafe na aukciji Jimmy Hendrixonova gitara nije mogla 80,000 funti da dođe jebem ti sunt a pađe ovaj instrument je potpisan svih članova benda srebrnim markerom I Kurt koji je namjerno napisao svoje ime Kurt Cobain
K-U-R-D-T-K-O-B-A-I-N. Dobro je. Dobar fazon. Alarm. Alarm. Koje bude? Dragiša, molim te da ne upotrebljavaš tu reč. Koje bude? Svakog radnog jutra, osim petka. Alarm. Jer to je nama naša borba dala. Union Carbide Production i Golden Age pesmetina, hitčina I sjajnog benda yes, koji je kasnije ste mogli da čujete a I danas možete da čujete kao soundtrack of our lives tamo gde je Rouen, nek vam ili Kan tamo gde živem, Lizije, Fekan I Francusko mi selo najtoplije prija a selo je moje gornja Normandija a selo je moje gornja Normandija ja sam I zaboravio da sam obećao tu pesmu da, da, tako bilo tamo gde je šuljam Tamo da je Ruan. Kako se zove ona? Kako se zove ona? Kain. Ne, ne, Kain. Kain, Kain. Kain, Kain. Da, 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 Kain je dole. U, na, čekaj, čekaj, čekaj. Kako se zove ovo mesto? Gde? Rivica tamo. Gde je? Tamo gde kantar ne diram ja. Rivica I... A selo je moje, cela Vojvodina. Moraš sve te tamo gde je... Pa ne mora, ne, nego Srem. Ja sam teo samo Srem. Srem. Pa uhvatim. Ali kako selo je moje, cela Srem, glupo je. Pa dobro, sve je moje cela Vojvodina. Ne, da, da, da. Duže reč. Mm-hmm. A sve je moje cela Vojvodina. To malo, ali to je mm-hmm. Dobro, ovaj šetan kjera ponovno na sve lik sa klupom I govori nešto, ja pokazujem, imam slušalice, a on kaže, skini, gasim, pokazujem, da kaže sad, on kaže, došli svoj svemira, znaš, iz svemira. Kako dobro, kad čuješ, kako dobro lut. Pa pritom uporan da pokaže. Da, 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 da. To je dosta lepo. Pitan, Milan, da nima gledati bio Milan Srdač? Koji ne je rekao da će gotovo došli... sigurno. Gotovo sigurno. Samo pitanje, pitanje dana. Pitanje dana, kada će da pitanje će danas posebno. Pitanje dana, što bi se reklo. A znaš što je jedno pitanje? Hm? Što? Što smo mi mislim? Što smo mi toliko radimo? Što mi mislim da oni moraju doći kod nas? A to je najbolje od svega. Kao, da, što mi, da, zašto bi... Što mi ne idemo kod njih? Tako je. Što se ne nađemo na trećem mjestu? Što se ne nađemo na nekoj neutralnoj planeti? Baš smo ono razmaženi kao, pitanje je samo da dođu kod nas, sam, kod nas slavu planete Zemlje. Niju što sam se razmišljao. Kako sam Metro, Goldwyn, Myers, Three Element Break, ljudi moji, vidjeli se šta sam ja prekičao. Ja bi sad 50 eura dao da spavao odmah. Roar. Evo, popijem kafu I spavao. Ja, ma, ne mogu meni, ja ću imati, ja ću od ovog što stije dono jutros, od ovog bureka, od ove čokolade, od ove cedevite koje sam grunuo, od ovog zdravlja koje na usta ulazi, imaću snage da završim misiju. Mlađa seče Daško Luk I Slanino. U stilu, a imamo I Slanine ako zafali. Pa, u Slaninu. Neće ovaj narod ovde. Pa, u Slaninu što sam dobio. Nećemo ovde na isparenja dići. A, kad ja uzim paradajz, kad uzim čeri paradajz, pa odnesem ženi Slaninu I čeri paradajz. Nemoj Jerry, usto ide one lepo sad, ne znam ima sad. Dema ga, sad ga on ništa ima ukus bunde, veš, uveš. Što je najgore. Jerry paradajz. Jedino Jerry ima ukus paradajz u ovom. Jerry, Jerry. Ne. Jerry čuva. I to Jerry Mandering. Jerry čuva tu tradiciju starog paradajza. Hoćemo da vidimo dođen da ne. Anton Janša, slovenački slikar, 1734. I dvorski pčelar male, Marije Teller. Nemoj me zezati. Malarije Teller. Šta dođe ovaj Janezu? Janezu dođe 200 pčela, trutova. Ladamblat. 1700 Dadamblat 1799 Honoré de Balzac francuski književnik I dramaturg šta smo rekli kako je skončao Honoré de Balzac ne nije to on ko je se gidemo pasane a gidemo pasane Balzac nešto umro u bijedi ali ovaj kako se zove gidemo pasane umro u ludnici sa priapizmom to znači ne mu se mogu spustiti penis znači što sva krv u penis otišao polude ostalo I srce stalo otišao ima toliki kurac da nije mogu više da razmišlja kad sva je. Krv više kaže I kad ja kurac teo, stane na njemu nek piše pasan, ja bih teo sad da pišem puno pozdrav ali sam zaboravio slova da, da. Jer mi je otišlo sve sva krv mi je otišlo ja imam... Puno pozdrav I sunčanih se ostao poljam upisalo na penisu. Tako je. Charles Dadan, francusko-američki pčelar. Dadan, to je Dadan Blat. Pa da. Da, da, da. Da, da danove košnice, imaš neke razne, razne sisteme, ove, mislim da ove sada košnice, a ako drug Zorić sluša, naš zvanični pčelar ove emisije, ako Zorka sluša da kaže šta su Dadanove, mislim da to sistem ovaj, upravljanja ovih košnica. Jeste, jeste. Mislim da je to ono kao to, da su kod nas te zastupljene. Dadan tim pregradama tako Dadan ne bi da lupim ali mislim da je tako nešto da. Ove, ne bi da lupim ali jesam 1940 tek mogu da se pridružim William Fargo pionir američkih špeditera Ron Fargo Dakota North Dakota pa onda Edward Buchner nemački fizičar hemičar dobitnik Nobelove nagrade za chemistry za chemistry pa Aleksandar Livka
A, čuveni on je subotički... Imao, on je imao prvi bioskop. Jeste. Jest. Pionir kinematografije u srednjoj Evropi. Mm-hmm. Nema šta Lifka nije imao. Znači, zvali su ga braća Limijer u jednom čoveku. Tako je. Sećam se, 90-ih se često odlazilo, druge polovine 90-ih, na rejvove u Lifku. Da, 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 bilo, da, da, znači, da, da, da. Idemo u Lifku. Lifka, diskoteka Lifka. Da, da, da. Diskoteka Lifka Palić. Mm. I onda tu, a tu sad se održava festival. Festival na Paliću. Na Paliću te. Na Paliću te, mađu. Tako vodite na festival, a ove, i tamo je nagrada. Mislim, se zove Aleksandar Lifka nagrada za, za tu neku. Mm-hmm. Za životno delo, something, something like that. Andra Franičević, srpski dečiji pesnik. Kad je rođen? 1889. Šta znam od Andra Franičević? Šta je Andra Franičević mogu deci da speva tada? Nemam pojma. No, svraku po modarku. Nije to, ovaj, to je Brana Cvetković. Mačak. James Stewart, američki glumac. Znaš, volim kad upadnemo u ta naša duboka, a plitka razmišljenja. Plitka razmišljenja, da, da. Plitka razmišljenja dubokog tipa. Prefinjene gluposti. Pa prefinjene gluposti. Prefinjene gluposti. Kada, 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 potu, kada, znaš, kao kad se začutimo odlutno na misle, kao sad kad ispadne nešto, sad kad izvadimo iz tog, iz tog, iz tog ovaj, mudrovanja nešto veliko i pametno, ne. Može da je jedan čovjek zvani Hrabrost, 1915. Može da je jedan imao povest. Pa imao povest, kao ovaj čovjek zvani Hrabrost. Da. Olga Ivanović, srpska glumica. Glumica, jer smo rekli da je ona igrala... Je li Olga Ivanović igrala ovu Kevu? Kevu u, u, u ovome pozdravstvu kući. Mm-hmm. Mislim da je ona bila. Jeste. Gabar Kamnju i Spiridonović. Ne, Olga Ivanović. 1940. rođenje. Shorty Long, čuveni mm-hmm. Motown. Ovaj, kako si zove. E, od svih kokera najviše volim Joe. Joe, ja Španija, dobro duša, dobar je koker. Znaš ti da je, znaš ti da je Jarvis koker kad je bio klinec? Ovaj pošto nije nikad upoznao svoj, njih njihov otac kad on i njegova sestra. Da, njegov otac se odpalio u Australiji, nikad nije upoznao čarte. Te kao odrastao čovjek je kad je sa 30 nešto godina, kad je postao poznat, kad je Pulp su bili na prvoj australijskoj turneji, je se ovaj čali izrazio želju da ga vidi on. A on je pričao deci u školi da mu otac Joe Cocker. Kako slatki. Dobar govor. Pa šta drugo da radi? Pa šta da radi? Ej, naš ide danas dan kada je umrla gluma. Ko se rodio? Milica Milša. Tako je. Rodio se Milica Milša. The day when acting died. Ne, to je prvi put. Ja moram... Kod njenim rođenjem umrla je gluma. Ja kad sam kao klinec bio, kad sam nju prvi put video u boljem životu, a video sam prvi put... Sam. Ne, ja sam prvi put video da nešto nije uredo. Znači, ja nisam imao pojma o, o tome šta znači dobra ili loša gluma. Ja sam isto to ja sam samo video nešto nije uredo. Jako si dobro ovo rekao. Da. Zato što sam ja pomislio kao da ovo nešto nije uredo, su ostali glume, a ova jedina izgleda kao nekako... Kao neprirodno da nije, nije neprirodno. Kao da je... Kako ti kažem? Slo pa kao tri kurca, da si, da si izrazim. U jebenom voljem životu je gluma dobra. Pa da imaš ovdje se odgledaš ljudi u realnim situacijama da im se nešto dešava. Da. E onda se pojavi ovako izgleda kao da su neku voditeljku dnevnika tu ubacili da nešto pročita. A on čak nije ni voditelj. A znam, ali u ono vreme nisam baš tako, znaš. Vidio sam da ne pripada tu. Ona je meni ličila na neku pravo si ono da kada vozi kao kono, kako pričaš to. Kako je moguće da nije ti ovdje mesto, kao da kreće neka metla bez držke u svim boljih života. Ne pripadaš jednostavno. Kao da kreće metla bez držke posebno lošijom glumom. In the middle of better life. Glumišta i pojavljuje se ona menju, nije, nije, pa što smetalo mi je da, jako. Da, pravo se, pravo se, vidi se nešto nije u redu. Ne. Vidi se nepotizam i renesansa koji izleću iz svakog vidi se da je na svakog njenog šmira. Vidi se da je na kašiku od Antonije Isakovića ušla. Šmira. Na kašiku Antonije Isakovića se ufurala u glumu. Jebi ga, znaš. Petr Ček, češki fudbaler i Čehar Pet, zatim Chris Froome, britanski biciklista, Rok Stipčević, hrvatski košarkaš, Šer Lođer, 46. Šerlin Sarkasijan, Katarina Grujić. Što će reći? Šta je poreklom Šer? Pa, ako je Ijan. Ova, kako se zove? Jermeni. Jermenska crkva. Da, da, Jermeni, oni su svi Ijan. Ove... Jermenke, lepe žene, čoveče, ne možeš da veruješ. 1940. Kardashianke su, je li tako? Steve Curry. Kardashian, da, Jermen. Isto Jermen. I Charles Aznavour. Ne oni Gruzijec. Ili Jermen. Kako je njemu pravo ime, Charles Aznavour? On ima neki... Nije mu to pravo ime, nema neko drugo. Da li je Jermen ili Gruzijec? Mislim da je Gruzijec. Ne, nije, nije, Gruzijci su... Jermen je. Gruzijci su Adze, a ovi su Ijan, da. Adze su Gruzijci, a Ijan su ovi, i mislim da je Jermen. Steve Curry, T-Rexa, basista, rođen današnji dan, pa je onda rođen Andy Jones, producent Cepelina, Hendrixa, Van Halena. Na današnji dan rođen je Warren Kahn iz Ultravoxa, bubnjar, pa je rođen
recimo, brate, joj, grupa Mister Mister, kako ono trebaš, rođen Steve George iz Mister Mister, pa je onda kad rođen, recimo, ej, Jane Wilden, Jane Wilden, ja sam se sinoć uspavao uz njenu koleginicu iz benda Go Go's, Belindu Carlisle. Jane i Belinda imaju probe, zajedno bit će Go Go's Reunion Circuit. Ja, Belinda, slatka si. Neki live da izvadi Live a Light On. Znaš kako je, bosa na Belindi. Matore i bosa. Ej, mala bosa onoga, kako živiš bez onoga. Znači, ja bi išao znači Matore Go Go's. Znači, Go Go's su bile jedne od ono, kako rekao, kao Go Go's su bile kao devojčice koje sviraju. Kaže, Pat Smear iz Germs, neko kaže, kao bilo su najgore skrnavuša. Pa naravno. Kao, mi smo imali Darbija Kreša koji je bio, ono, trudio se. Kaže, ove su bile natural, ono, kao bi, they were so dirty. S tim što su imale bolji zvuk, pa su jebi ga do zakačile i malo, ono, se kaže, mainstream slave, a Germs nisu ništa. Mm-hmm. Samo su ostali legende. Ali kažu, pa ono bila mrtva trka između Germs i Gogo, za ono koje je ovaj, koje je skrnavir. Christopher Columbro, ima 1506. umra, kad smo kod preminuća. Nick Hayward is here cut 100. Čekaj, smo da prođemo rođen, da li imaš neko ko nam nešto znači. Imamo Brian Nash iz Frankie Goes to Hollywood, pa onda Patty Russo, pevačica glumica i ovaj, u bendu Meta Loafa. Na dan Busta Rhymes, 72. godište. I ja za drugi nisam čuo, reci na kome ćemo ići na Jordaću. Ja bi, ako se slažeš, otići kod Đure Salaja, koji je preminuo 1958. Da, ovaj, onda Marie Joseph de Lafayette, francuski general i državnik, i rekao si za 2013. klavijaturista Dorsa je otišao Bogu na istinu. Alarm od ponedeljka do četvrtka, rano ujutru. I prije mi se rodi dijete. Paziš kakva će mu biti mama. Halo, kako će dijete odje na uči da se može svinjeti na jest? Da se klanja? Nije ona jedna kriva. A su ti kriv što je tebe, Photoshop za... Gleda, čoveća, dumska bomba, šej, more li, more? Alarm. Daj! Tako da Next TC, Peter Pumpkinhead, yes. Nego mladine, kako ti tako klone glava, ko da dremaš, ko da spavaš? Ha? Malo sam se, malo. A baš smo se dobro, brate, što se kaže, ono dobro nisam, gorivo smunili. Nisam se spavao, nisam se spavao, kasno sam zaspao. Trebao bi ovaj Makedonija. Malo sam vrteo sam malo ove programe. Makedonija i obavljanje Ritter sportom od ranog jutra bi trebalo da... Sad će me kafa vozdići. Ajde, si već sam uzdo. Da, evo, sad ću uzmem srk pa trk. Srkni, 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 evo, slušajte kako lepo srče. Super. Srkašine. E, sad je puno lakše sve. Zato si sarkastičan ovako. No, jesam, brato, meni je ovaj power nap bio sjajan. Jeste. Sanjao sam sve vrijeme. Kako sanjao sam Milšu u pozorištu, užas ljudima. Pre toga sam mislio da se samo nije snašao na TV-u. A selo je moje, cela Panonija. Može. Tamo gdje je Osijek. A ljudi, bre, mora dođu kod nas kad UFO Balkan YouTube ima 200.000 pratilaca. Jebika, mislim, to je to. Od četvrtka, kad god odim u WC na duže, setim se mlađe s morskim govnom u ruci. Ovo je mali doprinos fekalnom segmentu emisije. Neka. Kaže, dale, sutra kad završiš emisiju, pravo na trg da gledaš ples maturanata. Posle plesa će i kolo da opale, tako da imaš još jedno uživanje. Znaš koja škola plesa ih priprema? Bolero. uz Milšu ide Lidija Vukičević. Mora se rodili isto dan. Ljudi, znaš što je Lidija Vukičević za Milicu Milšu? Ljudi, moj Meryl Streep. Jeziva, ali nije tako jeziva. Izvini, čekaj, stani. Ajde, reci mi ako je tako jeziva. Zašto ti onda nije bila nenormalno da gledaš Lidiju Vukičević, nego si čekao šestu sezonu Boljeg života da se pojavi ovaj da ti pojebe cijelu koncepciju glume u dongu seriji? Kapiraš? Kao... A dobro, zašto je čutala je više Lidije? Pa dobro, imala gluma, dobro, ljudi, moj Milica Milša je gore. Milica Milša je zvuči kao neko ko čita drugi tekst, razumiješ? To probamo Hamleta, pojavi se ona sa ono... Da, Milica Milša izgleda kao idiot sa kojeg čitaju. Pa bukvalno. Da, on je taj glumac. Nečitki idiot. Da. Na današnji rođendan muzičar Marko Nilić, zanimljiv lik, pročitati biografiju, muzika mu je ko zapornića 70-ih, neki jazz funk. Funky. Prestanite da govorite da su Kardashianke, Jermenke, totalno ste me zaveli. Seka nam je prosvetila nedavno nakon 100 godina vašeg zabludovanja da su one Amerikanke. Samo je očuh Kardashian, a one su Jenner. A su stvarno... Su one, ne, očuh je Jenner, jebote. Ja mislim da je obrnuto. Da obrnuto. Čačka. Čačka je garav, jebote. Sad ćemo da vidimo, Kimkar. Kimkar. Dashian. Sad ćemo šta kaže Kimkar. Iz porodice Dashian. Kimka. Čekaj, da vidimo. Kimka Dashian. Možda smo bili u zabluđi.
Možda su bili zabludži, to je stvarno tačno, ali čaj vidim što je. To je na slovačkom zabluda, zabludja. Kimberly Noen Kardashian, samo da vidimo što kaže. Okušć. Ja se izvinjam, Kimberly Noen Kardashian je rođena u porodici kako se zove, Robert i Chris Kardashian, she had an older sister Courtney, bla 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 bla. Otac Robert Kardashian. Tako je. Jermenka, bre. Jermenka, nemojte mi da me zezate, bre. Da, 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 da. Jeste, bre, Arminijan. A Keva? Keva Stjordesa. Od oca Jermena, a majke Stjordese. Da. Je li tako? Da. Munire. Sam još dimo što još imamo ovdje. Možeš se pronađi šta ima, ono. Da, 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 da. Ba, dobre, čovječe. Task kvalitat i to sve već dalje. Robert Kardashian, otac od Jermeni, bre. Pa Robert, staro Jermeni. Molim da se sada sestra izvini nama odno ovde, što je poništavala vekove znanja koje mi ovdje prikupljamo. Tako da molim vas. Pročačka internet, curo, ne radi dobro. Starije tri bracu Kardashian, a poslednje dve su samo Jenner. Da, je, znači, da. Kimkar... Te tri. Kimkar je Jermenkinja. Kimkar i te dve to druge. To se kaže Armenian American. Armenian. Kao što smo recimo mlađi, ja sam recimo Serbian Vojvodinijan i mlađi isto, ali ima i razni drugi Vojvodinijan. Tako da u našoj... Ja sam Aškali Vojvodinijan. Aškali Vojvodinijan, ja sam Serbian Vojvodinijan i tako jednostavno ima nas raznih ovde. Da. Kaže, dajte neki hint za neurana, koje su to lepe vesti koje treba čuvati. Evo, sad ćemo da vam kažem. Evo. Ove, svirat će nam na brdašte stage, dolazi nam drug, idem. Šteta, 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 svi smo šteta, bili deca nismo, nekad. Što smo, no, znači, jedva čekamo da dođe čovjek. Eto. A znaš šta mi super, super što je on... Brdašte stage raste, on imamo koncert, idem, dolazi. I on je sad, ono, on je sada popularan. Pa mi smo, i mi da odimo popularne ali stvari. Ali znate kako to ide, mislim, pošto smo ga mi otkrili, mi smo bili ti koji tako su ga je probili. Ne bojš da će ja to ga probio, a ja dalje. Gostio na Facebook stranici Nebojše Ćate i onda ga preuzeo i poštovao. On sad tako, mi smo ga probili, on tako probijen dolazi. Da, dolazi jako probijen. I jako probijen dolazi da, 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 na naš brdašce stage, tako smo se dogovorili s njime. I tako, bit će nam vrlo lepo. Tako da što bi se reklo, imamo bogat muzički program pravi. Čekaj, samo moram da pustim pesmu. Kad ćeš to da pustiš? Tako. Ajde, može, to je dobra fora. Ili ne, pusti tu. Ili par puta godišnji, ta je jako dobra isto. Pa možeš koji hoćeš, pošto su mu sve dobre. Mislim, njegove koncerti su, ono, apsolutno na, kako bih rekao, revija smeha, zabavi, dobro. Da, da, da. Zabavi pa vlade. Hoće li biti Džiđa Bidžara? Zabavi pa vlade. Opa, čestitam brdašce stage. Tako, straight out of Zagreb, imamo bogat muzički program. Tako je. Ja, znaš što pokušavam, nešto nije, za sad mi nije krenulo, ali demantujte me. Ja bih želeo da ljudi, prijavite se ukoliko mislite da imate iole ono kao ovaj, Dara, nečega. Za da igrate Miloš. Do 10 minuta na brdašce stage stand-upa. Slobodno. Šta god hoćete. Znači imate svojih 10 minuta maksimalno da radite šta god hoćete. Ako možete gurnati celu tikvicu dupe, probajte to. Ako možete, ove, meni. Ako možete, ove, ako imate nešto priče, 10 minuta brdašce stage, ajde pred apsolutno nezahtevnom najedenom i napijenom publikom. Tako, ne mora biti nadimljenom. Ne mora biti tikvica, može biti sve. Ljudi su raspoloženi, možete biti šta vrati. 10 minuta brdašce stage su vaši, prijavite. Vidite, za 10 minuta može stigne i duh sa plavim okom i tri debela nemca. Nemojte da se stidite, evo, konkurs otvoren već mjesec dana, nije se niko prijavio. Ajte, molim vas. Niko, ajte, molim vas. Čekajte da Daško ja ispadnem u glupi. Ajte, molim vas, malo da to je, neka brdašce bude rasadnik talenta. A ne da se mora večito ići iza brdašce da biste se probili. Tako je. Da bi se tamo probijeli. Tako je. Ove, mladine, what kind of weather is expecting us? Ljudi, vremenske prilike čudnog li vremena kod nas. Ja moram da kažem, ono, u četvrtak i u petak smo imali četiri godišnje doba u toku jednog dana. Znači, i smrzavanje, i izgorevanje, i sve. Znači, ono, u 6 ujutru 2 stepena, u 12.40, onda u 6 uveče 3 stepena, tako je bilo. Sad će, danas će biti vreme maksimalno, ne, tu negde oko 19-20 stepeni. Ne, bit će i više, čovječe. Sad je trenutno već 20 stepeni. Danas topao dan izgleda. Dakle, toplo u
Vojvodini čitavoj, od severa do Novog Sada je vedro, pa onda oko Kikinde i Banjskog Karlovca tu nešto kreće nešto malo pretežno oblačno da bude, ali suho je, nema nigde kiše. Smederska Palanka, Veliko Gradište i Crni Vrh, tu je moguće povremena kiša. Šta ima kod tebe u nastavku? Pa kod mene, evo šta ti kažem, evo. Kako s tvojim? Evo idem na Neuranku pa sam srećan. A e, ovaj, da, da, ja sam. Ja ti mogu reći, kod mene je ta situacija sledeća. Negotin, 16 Zlatibor, 14 Sjenica, 14 Požega, 17 Kraljeva, 17 Kopanik, 10 Kuršumlija, 16 Kruševac, 17 Prije, 8 Niš, 16 Sletsko, 16 Zajče, 16 Radina, 14 Radina, 15. Čim, brate, promenljivo oblačno, čitave nema. Dole na jugu pada kiša, ovde kod nas sunce, pa će da se menja, pa će duva vetar, pa će pada kiša, pa će biti zezan. Ja sam, ne, meni sam jasno, sutra su najavili opet neki prejaki vetar. Ja se stvarno ne sjećam u mom životu kontinuiranih majskih vetrova. Ne. Ja se nećem nikad ono košave u maju. Majski vetrovi. Ne, ne, sećam se. Ne bi me čudilo da izmisle ono. Sećam se prolećno kako će Čerlija. Šarlija. Šarlija. Ali nisam. Ne, Šarlija. Nego, ovaj, moram ti pokazati mlađo roditeljsku Viber grupu jedne škole u Beogradu, gde jedna od majki, verovali ne, kao, roditelji, šta kažete da deci kupimo baklje za maturu? Jedan tata iz 8.2 prodaje, pa ako ste zakao da se sakupimo da deci imaju baklje za malu maturu. Jebo, mamo. Da, da, mato. Koja keva išla u, ba, u koju osnovu školu keva išla? Na svu sreću, pa su bukvalo svi bili protiv. Ona je stavila anketu. Kako pa to? Ona jedin... Se ona zajebava? Pokazat ću ti da je išla. Da, da, da. Ove, to je... To je mlađe, to je rak mozga. Da, da, da. Društveni rak mozga. Pa to je naprednjaština. Šta kaže, da, smrdljiva naprednja. Nije njoj u glavi samo da proda. Smrdljiva naprednja. Nije u glavi da prodaju, razumiješ. Pa žvalu, da, da, da. Ali meni što mene nervira, što znači sve su uzono kao, nisam za, nisam da, pa za ovu vrstu. Ljudi, pa ne, što, što ne napišeš puši kurac krmačo? To je odgovor na to. A zato što a treba pa tako. Znam da treba. Treba jebiga, tako, ali... napuši se kurca krmačo je odgovor. Da, da, da. Razumeš, da. To je ono tako gurni treba. Gurni baklju u dupe. Nabijemo ti svi baklju u dupe, svinjo. Da. Znači ta malo mora, tako, pa ne može tako da te predlaži da vi glupi. Nisam za ovaj vid proslan. Na no, neki ljudi se zameraju. Ja sam zameraju. Ja hoću se zameram, bukvalno to mi hobi. Hoću se zameram, dobro mi za bend. Hoću se album hoću da se hoću da se zameram. Bukvalno kao evo, evo ja ću da palo mi na pamet da biznis za 100 evra bivam mesec dana u grupi vašeg deteta Viberskoj, mislim roditeljskoj na grupi deteta. Aj izbaci to od mene. Pa to je i cilj za to, za 100 evra će ti izbaciti za 100 evra. Platiš mene za 100 evra i rešim ti više ne moraš da se ovaj da se baviš time više nikad u životu. To je za 100 evra dobiješ dugoročnu ovaj korist. Koga ćemo mi da gledamo na Brdašcu tu ove godine? Yeah. Antona! 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Eh, veseli se. Da. Na Urana ne, community rode. Community i neuranačke rode, da, pošto će da. Dolazi nam čovjek direkt iz Zagreba da nam pjeva ako ovo i drugi lepi pesmi. Ako nisam kamionista i ne dolazim na neuranke, mogu li da dođe čuješ? Ne možeš, žao mi je. Ne, ne, pita, ako nisam kamionista i ne dolazim na neuranke, da li mogu da dođem čujem? Idem, nažalost. Ne može, ne može, bit će na ulazu ovaj, stoje ljudi u šumu veverica, veverica koja će neće dati da ne može biti, bit će, znaš šta će biti bit će ovako, stoji veverica i meda na ulazu, tamo kod spomenika tako na, je, duva lepak duva lepak i onda kad ti dođeš i kaže čekaj, ti nisi čekaj, bio nisam la te vidio da nešto nisi bio la prošle godine no. Koliko si puta bio la ne. On kaže nisi bio, ne, žao mi okreni sam, pa sedi tu kod spomenika, tu nije neuranak tako je, ne daju, medvedi veverica spremaju nešto fino i ne daju ljudima da uđe. Tako da nipošto ne može tako. Obavezno. Niste ranije, znate, ka, neuranak vam je kao kabina na štrandu. Ako niste bili ranije, ne smete nikada dođete. E, u prevodu peti put ja to vam povoda da dođete. Dođite, nemojte ne zajebavati s tim naravno. Pitanjima. Na, nemojte da moramo da vas molimo. Može li stand-up da bude desetominutni roast vas dvojice? Ne da može, nego poželjno bi bilo. Brate, udri slobodno. Evo, desno je tas blatite čovjek. Slobodno udrite, to je sve u redu. To je jako dobra ideja zapravo. Roast of Daško i Mlađi. Imate desno je to da udri. Udri slobodno. Uopšte nije loše. Može. Tata koji prode baklje, ja mogu da zamislim kakav trenerkaš u belom duksu s torbicom, klepetušom oko vrata. Pa da, ljudi, možete... Sjajna ideja ovo za stand-up, za promociju humora i humorđija. Ja podržavam. Pa da. Da napravimo mi veseli. Donit ću ja mali autobus. Uvek treba ohrabrivati talentovane duhovite ljude, ali nemojte. Da, ne, pa vidite. Biće dobro, biće dobro. Mislim, transfer of unpleasantness može da se dogodi uvek i važan je. Kako se dogodi, desi se među nama. Znate li vi vikendeći neke lepe placeve na Fruška gore, nisu su ulode cene. Imam ja odličan plac na Stražilovu, prodavam. Mm-hmm. Javte se, ovaj, kako se zove, odličan. Kada nađem čaletu za penziju, nešto se zanima. Ovaj ti je odličan. Ovaj ti je jednako lep nizbrdo. Može tata da useca. Ima i kuću koju treba da sruši i napravi novu. Mm-hmm. Koliko kvadrata? Na 1000.
Šta ako placa? Da. Nema 10 ari, ima majma jedno 7 ari placa. Traži drugar moj, sad ću te spojiti. Ali mnogo je, mnogo je dobro, ovaj, stvarno jedno dobro mesto. Pa spojit ću te. Na dole je, ima gore Zaravan, gde je... I, stvarno, stvarno, stalni ide na dole. Ja, stalni ide na dole. Ima dole i malo ravnog. Sad ću te spojiti sa čovekom koji traži baš već i duže vreme. Pa kaže ovako, ovaj, ja nisam do sad dolazio, ali doći ću da duvam lepak sa medom i vevericom. Ti si blizu mene ako si nastražirao u čoči. Te placi jako blizu mene. Ja sam stražio 2,5 km peške. Pa moguće da se može preći preko brda, da. I bude... Preko breda i debelog snega. Da, da, daš pravo tako, ovako daš. Od tebe, od tebe, je tako kad si leđim, kad bi se recimo leđim okrenuo tvoje kući, pa ovako na levo, tako, blago tamo. Ove, dobro, e, sad ćemo da vidimo šta smo imali. Ljudi, imali smo dobro blamiranje. Imali smo da mlađe ne stiže autobuse u Novom Sadu juče šta razvidu. Ovo je bilo Vučić odlazi mlađe. Vučić odlazi u Njujork, a jutros u 5:30 je bila na televiziji molitva sa patrijarhom za Vučića odlazak u Njujork. Ne zajebam se. Ja me zajebuš u 5:30. 5:30 je bila molitva na televizijama tipa Happy, ne znam koja je. A to je kakav Iran. Te lepe vesti iz Irana. Da. Lepa vest iz Irana, poginuo jedan od onih jedan od gadova na čelu Irana. Poginuo predsjednik, ja mislim. Predsjednik Irana poginuo. Da, lik, je lik je vrhovno zlo ono tamo, da, vrhovno zlo. Znači, bilo bi super se sudar, znači, bilo super se sudario sa helikopterom u kojem je Benjamin Netanjahu, ali nije. Jevik. Prokletog radnog jutra. Paco, vozi me da završim tu jebenu gimnaziju. Alarm! Sa mlađom i Daškom. Eh, ovo je bio Terry Hall, Ballad of a Landlord, prije toga smo slušali Who i Substitute, tako? Tako je, tako je. Da, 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 a sad, hoćeš u iranski Iran ili u srpski Iran? Koji ćeš pre Iran? A, da, idemo u srpski Iran. Srpski Iran, srpski Iran, na, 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 na. Iranski Iran mi je dovoljno daleko. Da, da, nekako. Sad. Znam, sve znam, sve znam. Doći će Iran. Jedan od svakako dana. Uzora za našu, ovaj, da. Naše državu i društvo. Jeste, totalna kontrola. Ono što oni imaju u šitskom islamu, to mi te, tome mi težimo u pravoslavlju. Mm. Bratski Iran, zemlja, ovaj, onako kako bih rekao, gde ljudi ovaj, ispravljaju krive drine i teraju kura celom svetu i, ovaj, i maštaju o tome da imaju atomsku bombu koju će baciti na nekog. Ono. Dosta ovako bedan život, kako se nama smeši. Jezio. Što mi veći sto puta od nas. Da. Oni su stvarno velika, velika zemlja. Ogromna zemlja. Jako da. Velika zemlja. Evo, stresu bez predsjednika. Pao helikopter, poginuli su Ebrahim Raisi, predsjednik Irana i ministar spoljnih poslova, kom ću više njime objaviti koliko je bitan. Ali uglavnom svi znamo da je iranski predsjednik i prilike ono... Iranom vladaju takozvane mule, odnosno to su Iran je teokratija, znači ovaj, verska država u kom je ovaj verski autoritet u zemlji zapravo glavni vođa, ima i svoj kao sekularno krilo, odnosno svetovno za diplomatski ovaj za diplomatskih stvari ima predsjednika i taj je poginuo ovaj, iz takozvanog saveta revolucije, odnosno Homeinijevci koji čuvaju... To je kontrarevolucija, da se razume. Pa to je revolucija, jebi ga nasilno. Islamska revolucija. Nas, pa, mislim, jeste bila kontrarevolucija u socijalnom smislu i u vrednostnom smislu, je bila teška konzervativna pobuna, ali je zbog revolucija, mislim, nije svaka revolucija napredna. Tako je. Imaš revolucije koje teže da društvo gurnu ovaj, unazad. Evo, ja, ovo je bila jedna od tih, gde je... Ali, mislim, nemojmo se sad lagati, taj Iran je bio ovaj, fora sa Iranom, što je on bio zapravo visoko korumpirana ovaj, zemlja u kojoj je zaista većina ljudi živela užasno i kao takva je bila je pogodna da se pojavi luda koji nudi ovaj, jel ta ovaj, teokratska rešenja i da mu ljudi poveruju da krenu za njime. Znači, što će reći, ono, ta država je pala jer je padu bila sklona, bila je trula ono, iz polja iznutra i onda se desilo da u momentu, zato je problem naš kad imaš jako lošu situaciju u zemlji pa misliš kao pojavit će se neko ko će da, naš sa vizijom ko će povede u većini slučajeva kroz istoriju se dešavalo da iz velikih ekonomskih krize i nemaštine zapravo grune nešto još mnogo gore. Da ljudi u potrazi za boljim životom se ono obnevideli od nepravde i od besa kojim ih zasipa vladajuća jebiga klasa se povedu za prvim kojim obeća bilo kakvu motku jebiga ovde je bio taj problem gde ono šaha kojeg su zbacili je bio jedan ono jeste bio sekularni, prozapadni, sve tako super su pravili, brati, ljudi su bili bedni, obespravljeni i živjeli su faktički ono, jadno. E, onda se pojavi prodavac magle ovog tipa i zavede ih i... Šta će biti još gore? Mislim, u principu, znaš šta, Iran je imao tu neku vrstu nakon islamske revolucije, ti imaš jedan period u kom u tim revolucionim previranjima ljudi zaista, šta god bili ljudi pomisli da žive bolje.
je jednostavno revolucionarni duh i period zbacivanja nekog drugog, dugog, trulog sistema ti daje nekoliko godina jednostavno jednog boljeg života, jer ti nekako uzdrmati se život, razumiješ, ono da neka, dobiješ tu neku, kako bi rekao, društvo obuzme neka energija, nema veze što je ono možda destruktivno samo, ali i sad Duviran već ono, nekoliko decenija je tavori po svim pokazateljima i visoko je, što najgore je to sad istano visoko korumpirano licemerno društvo u kom te to udruženje na vrhu koje je, koje su moralna i sva ostala policija te zemlje koje na narod narod uspostavilo striktna pravila tog šiitskog islama gdje su ono žene vjerovatno jedno, to je jedna država koja je u principu najzatrpanijih žena. Naj žene gdje su najobespravljenije u smislu, znači da forse rano specijalna karakteristika tog šiitskog islama koji nije kao sunnitski, pa recimo naš kao zbog toga u Iranu imaš jednu drugu vrstu zatucanosti. Kad je reč o teokratskom uređenju, oni imaju Iran dosta tekovine prethodnih sistema su dalje vidljive, razumeš, Iran ono, ti ga pogledaš Teheran, jebe ga iz ono iz neke nakon neposredno, dosta lične evropske gradove, mislim, zgrade izgledaju kao evropske i to sve, ali time upravljaju likovi poput ovo koji ono guraju društvo, jel, duboko unazad po svakom smislu i sad na to sve idu i te njihove ono tenzije koje da je Iran upravo, da je Iran se sa Izraelom ratovo je na razne načine kroz razne proksi ratove, mislim, svi se sjećamo rat mog djetinjstva je bio Irak-Iran gde su se ono kao gde su se pobili zapravo šiitski sunnitski islam i to je bio proksi rat gde je Iran uglavnom bio podržan Sovjetskog saveza, a Irak je tad bio podržan Sjedinjenih Država, gde su oni isto potrošili oružje za arsenale jednih i drugih i u današnje vreme to se nastavilo sa Izraelom gde je opet to isto neka vrsta proksi rata gde da opet ono Putin sarađuje sa Teheranom, a Tel Aviv sa Vašingtonom. I sad Iran je preduzeo nekoliko onako dosta glupih koraka napadanja dosta jačeg protivnika koji im je ono jel trn u oku već duže vreme, pa su ono bacali one neke dronove na Izrael, što stvarno je bilo ono potpuno onako čisto izazivanje osvete da bi opet oni mogli da krenu. Lik koji je poginuo je bio proponent takve politike, mada evo Iran i sam kaže da se radi o ono da je nesreća, da ne veruje da je upleteno bilo koji strani faktor, nego da je pao je bre negde u magli po povratku iz Azerbejdžana, iz bratske despotije i išao verovatno nešto tamo da ugovara i dogovara, tako da pa definitivno su ostali, ali hoću kažem još jednu stvar, on nije bitan, mislim, bitnije je mnogo veća stvar, na primjer, kada Izrael ili Amerika uspio dohvati nekog njihovog generala, ti njihovi, ta njihova para vojska koja se zovu čuvari revolucije, ta njihova revolucijna garda, oni su ti mnogo važniji, jer tu su ljudi koji su pravi, ono, kako da kažem, pravi, ljudi koji su zapravo upućeni, koji zapravo kreiraju tu vojno-bezbednostnu politiku u toj zemlji i utiču na situaciju u regionu. Ako se sjećamo, ono, bilo je tih predsjednika koji su bili manje ili više kontroverzni, sjeća se kad je bio nekome Medinedžad, koji je nervirao ceo svet svojim ludačkim antijevrijskim izložbama, negiranje holokausta, sprdanja sa holokaustom, to su išli na žicu, mislim, on je ono kao nestao sa političke scene kao da ga nikad nije ni bilo. Tada nemamo pojma koliko se promenilo predsjednika Irana. Kažem da oni u principu nisu bitni, njih postavlja po svom nahođenju taj vrhovni sa ta njihova geruzija jebiga koja zapravo rukovodi zemljom. E sad mi imamo kod nas isto naš mali Iran koji se očiti u tome da predsjednik odlazi u New York, a to je sve. Zadnjih nekoliko dana on samo gnjavi o tome. Da li si mu video, možda o tome ćemo posebno pričati, doček u Novom Sadu juče na onom. Ti bi mlađi dobio njeni slovni. Nisam, ali sam prošao ali kroz špalira autobusa, mislim, koji su došli ovdje. Da, Beograd Kikinda, najviše tablice. Logistika? Sombor, Beograd Kikinda su najviše tablice. Logistika, svega je bilo. To radi ko najviše, sad. Znaš, to radi, to ne možeš da veruješ. A znaš kako lako radi ko sad? Pazi, kada autobusi zauzmu lepo, samo trake, sve trake za skretanje. Sve da zauzmu. Oni sve trake za skretanje, levo ili desno zauzmu. Može se jebati, ne smiješ ništa. Znači, juče skupila sudara. Zbog toga što ljudi nisu mogli, zbog loše preglednosti.
Ali nije toliko boli dupe. Znači, bulevar, opkole, spens. Iza svakog drveta vreba pandur. E to je to, naš ono, Spensu haos. Tu su, znači, juče celokupna saobraćajna policija Novog Sada služila. Doveli su Novosađane. Oni kad im trebaju ljudi za neki grad, oni ga dovedu ljudi iz drugih grada pa, naravno, za taj grad i to je to. Ali ovaj, predsjednik je to? To obavio i otišao u New York. Pre toga njegovo lupetanje, mi smo Real Madrid za ostale. Ne. Mi smo Real Madrid lig, čovječe, ti si ono kao, pa jeste, opozicija. Mislim. Pa jeste, zato što ovaj, opozicija, pošto su opoziciji ono, izbombardovali teren za, za treniranje. Eto. Da, tako jeste. Vi ste, vi ste Real Madrid, znači opozicija više ne srušili s tim stadion. Znači, stepen, ja ne znam kako je ovog patrijarha srpske vlasti, kako nije sramota. Mislim, stvarno u smislu, kako nije sramota da baš toliko, ja da sam recimo da. Dobio da budem, ne, da sam nekim čudom, nekim onog neka komedija, znači kao King Ralph, nešto, da je nekim čudom se desilo da ja postanem poglavar Srpske pravoslavne crkve, imao bi malo više dostojanstva. Imao bi malo više dostojanstva prema organizaciji, prema organizaciji koju predstavljaš. Ja ne mogu da opišem koliko ja prezirem. Jeste, ali kao, opet, da sam se našao na čelu nje, nekako bi, ja bi se pokušao ne znam šta, ali recimo nekako bi, kako, sad, kako da mislim šta on tu radi, što je meni neshvatljivo jadno. Ti firmu staru 2000 godina da. Podređuješ bandi staroj 20 godina na način koji je stvar onako, znaš... Jeste, ali Daško, dobiješ beneficije za to. Pa dobijao si uvijek i dobijat ćeš. Ne, dobiješ ali više. Ali koje su to beneficije koje ti kao ja crkva ne možeš da čapiš ja na drugi razumem. Način? Ne, ja to znam, ali taj stepen halovosti, koji crkva je... Crkva je svakako najmoćnija organizacija. Da, jeste, ali to ti je kao kapitalističko preduzeće koje ne plaća porez. Tako je to je sve meni jasno, ali kad su pa plaćali? Razumeš samo da. Ne, ja zato ti kažem, zato ali zašto imamo TV molitvu za predsjednika koji ide u Njujork? Mislim to je zato što dobiješ jadno. Zato što dobiješ najbolje moguće zemljište na limanu da gradiš crkvu. Ali to je jadno. To kako ne znaš, kako ne razumeš? Taj ekvivalent tome kroz istoriju. Mislim znaš kao ti ne razmišljaš u ustavu crkve stoji da se moli da je vlast da si ti kao na strani vlasti po defaultu. To piše. Znači imaš božje zapovesti, trange, crkvene zapovesti. Sve je trange, frange, sve je. Učvrstio si firmu ako nisu drugo vremena da ne moraš tako da nisko padaš. Ne. Znaš, kao ono, sad zadrži malo od tog nekog, vidiš, ono, to meni, ne. meni to što on radi mi nekako, kako da kažem, blamiranje. Naravno. Uložio si 2000 godina u te dede, u haljinama, u njihove zlatne instrumente, u te strašne građevine iz kojih izlazi u vozni park, sve u vezi crkve, i onda napraviš ono kao tipa molimo se za lik i dunje. Mislim, znaš, onda nekako napraviš bož toga baš znaš, jadno je. Jeste, ali računaj da je to taksimetar, da je noćna vožnja. Ne znam, da je ono... ali mu kažem, do sad su ono, dobro im, jako im je dobro išlo sve. Svi 2000 godina njima ide dobro. Daj mi moment, prilike kad crkvi nešto išlo nizbrdo. Išlo im je 30 godina za vreme, ali tada im nije išlo loše. Njih pa ugasio, njih niko, razumeš, kao samo ih je neko sveo na meru sekularnosti kakav vlada svuda u svetu. Oni su to doživjeli kao strašnu povredu. Ali eto, okej, nekim je to bio najgori period u istoriji, to Brozovo vreme. Pa da. Pa ono kao naš, mislim, tad im nije palo na pamet da se uvlače nikome da prođu bolje. Mislim, znaš, kao bili su dostojanstveniji. Pa bili su i, dobro, ne već zvoriti, tad su ih postavljali od strane države, kao što su ih postavljali dobro, danas. Ali znaš, kao da nešto ne stvarno nismo imali ono, stvarno nismo imali ovaj, ja bar ne znam, ajde, recimo, bilo nekad, bilo nešto kao tipa da ono, ajmo sad jednu molitvu, dobro prođe samit nesmrstanih. Pa dobro, imaš sliku kad je patrijar poljubi broza u ruku, jebi ga, razumeš, ono, mislim, kako ti kažem, bilo je pa, to je jedno, je li bilo javnog, ono kao, mislim, stvarno, evo, ne znam šta si ti iznenadio sad više. Komunisti nisu javno ovako ponižavali crkvu. Pa dobro, ova je... Ajde sad se molite svi za mene. Ajde, breću, čemu se ozbiljnju državu. Tito nikad nije palo na pamet, kaže, e, sad sutra na liturgiji da me pominjete. Pa ne mogu da pominju na liturgiji kad je, no, ne veruju u moći liturgije, mislim, znaš, ali druga stvar nije palo na pamet da probaju tako da budu dobri s njima. Moraš da znaš samo jedna jedina stvar koja ima veze tu, tako je, koliko košta ta molitva i šta ona znači. Koliko će ono teritorijalno ustupaka ovako, onako, pojačaj fond časova u školi, nešto će se, kako ti kažem, napravit će se ona ruka ruku minje. Deo koji ja ne kontam je... Ne razumeš? Ne razumeš pa, da sve u pitanju, sve je merljivo, sve je materijalno i sve je merljivo. Pa znam, ali kao da te pitan sad ovo, kao, tipa, hoćeš da zaradiš pare, imaš jednake mogućnosti, ne moraš da biraš, kao, hoćeš da zaradiš pare čisteći septičke jame ili hoćeš da prodaješ cipele. Šta bi pre radio? Ha. Evo je baš bukvalno hoću da čistim septičke jame. Iste su pare, razumeš? Iste su pare, ovo skaču u septičku jamu. Nisu iste pare. A ne, ovdje su iste pare. Dobro im je, bre, brate, išlo. On, mlađo, on njihovo je sve.
Ne može niko da im uzme. Ne može niko da im uzme. Ne postoji scenarij u kome srpska radi, postoji, srpska napredna stranka nešto razvlašćuje crkvu. Ali ne, ali postoji recimo puno stvari koje teritorija, zgrada, površina ovih onih koji su u njihovom vlasništvu ili još nisu vraćeni u njihovo vlasništvo. A za to je potrebno da se oformi neka komisija, a za to je potrebno ovo, za to je potrebno ovo, da bi dve trećine grada ponovo bilo njihovo, što će biti za 20 godina, potrebno je da se uradi to, to, to i to i da bi još nešto dobili. Tako da verujem i sve je u pitanju su dogovori, u pitanju su pregovori, u pitanju je nešto što ti i ja, pošto ne razmišljamo tržišno, ne, ja ne razumemo. Ne razumemo. Ali, izvini, moment, da ti to razumeš, ti bi ovdje imao 400 reklama. Razumem, može, nego neću. Pa nećeš. Razumem, nego neću. Ali ti ne razmišljaš tako. Me neko postavi ne za patrijarha, rekao bi nemamo opciju da se molimo na televiziji za tvoj odlazak u New York. Nemamo. Tako jebi ga. Je, nije potrebno. Ja ne nije potrebno. Ne radimo. Ne bi nikad prihvatio. Pa bukvalno to tako kažem. Je, da, da, to kažem kao neko, znaš, kao da me... Imamo kao neki nivo, je to nam je ne. Ja kad bi postao patrijarha, ja sam me bilo sramota da, da nekako razjebem stvar koju su mi dali. Pa bi se... Ne, ne bi naravno. Što bilo bi me sramota. Tako slučaj, pa ne, da ti neko da... Sramota bi je bilo da upropastim. Kao da ti... Iako ih mrzimo. Pa, ali zato što imaš odgovornost. Da, imam neku Pa, ne, normalno je to, ali... Da gledam bi drugi nešto društveno korisno, ali ne bi, znaš, kao sad baš uzom, kao, ne bi uveo to tipa, ono, znaš, baš to kao jebimo se za pare. O, jebimo se za pare, bukvalno. Da, da, jezivo. Bukvalno jebimo se za pare. Jezivo je, da. I to kao tipa, platili su nam, onda popušio, mi se okrećemo, mi skidemo gaće, okrećemo se, ono. Da. Znaš, i sad kao, a da vidimo za šta se oni to mole. Oni se mole da on tamo ne, da bogovi ne, da, ne, da, da, on da. Koji ide, ma nema, ovo je rezolucija Srebrenice. Sve pazi, srpska pravoslavna. Pa to već znaju da ne, da... da... Znaš, mađu, koliko je ovo daleko od same ideje, koliko je molitva za Vučićevu, koliko je molitva za, za Vučićevo urgiranje da se ne usvoji rezolucija o Srebrenici, koliko to nema apsolutno nikakve, nikakve veze sa, sa učenjem u Isusa tako Hrista, je, tako sa, sa bilo čim. Nema veze nikakve. Ali nikakve. Sada pitaš u crkvi, ok, pošto ste vi vrhovni autoritet za pitanje vere, mi sad moramo da radimo kako vi kažete, ali ste vi kao... No, no. Zašto? Objasni mi koji je, šta bi Isus ovom rekao? Ne. Da li bi se ga se oticalo? Pa, da li bi on bio na strani rezolucije? Da, primetio, ali Isus je malo pod tepihom ovde, a zapravo... Ma evo i Sveti Sava, šta bi Sveti Sava uradio? Sveti Sava bi rekao... Jel on zašto je proterivao Bogumile, ono... nije bilo... Sveti Sava bi rekao, nije bilo genocida i proterite ih više. Razumeš, znaš, to bi bilo to. Ne, ali oni koji mlađu već mjesec dana ovdje lažu o tome šta... Znači, niko neće... Pazi, ne dozvoljavaju da se tekst rezolucije... Nijedan režimski medij nije prenio tekst rezolucije. Nijedan nikada. Da bi on mogao da laže o glupostima tipa genocidni narod, ali ono kao jednostavno, prijatelju, radi se o tome. Ti ovu rezoluciju nećeš iz dva razloga. Jedan je što ne možeš da ovaj kako se zove da glorifikuješ ratni zlo taj deo vas tako smeni. Naravno, naravno. I drugo i ne možeš da glorifikuješ ratne zločince da ne možeš da negiraš više. Zato što ljudi koji su počinili te ratne zločine su, ovdje su sada ovdje heroji i preko na njih zarađuješ. Tako, oni su na visokim funkcijama. I preko njih zarađuješ i oni su i politički saborci. Tako je. Znači, te stvari, znači nikakav srpski genocid u celoj rezoluciji nema reči Srbija. Tako je. Nema. Ne, ne, nema znači, veze. Apsolutno, ne, ne bavi se tim. Drugo, postoji presuda Međunarodnog suda, mm. onda glupa, tako, ovo je, onda, a meni super kako oni mogu da lažu apsolutno o svemu, ko, a gde su druge takve rezolucije? Ljudi, takve rezolucije ima jako puno. I bukvalno svaka koja se predlaže, ako nije baš neko teško, ono, ako nije baš stav neke usamljene, ono, jedne zemlje na svetu, skoro svaka je usvojena. I nijedno, što je najluđe od svega, nijednu stvar na svetu, to je najbolje. Kad se nešto našo isto vreme prikazuje kao kao i jako bitno i kao uopšte nebitno. Kao tipa većina stanovništva kada pogledamo broj kao država koja nisko većina stanovništva na svetu ljudi ne priznaje Kosovo. U pravu ste, tako, može tako se gleda. Većina, većina stanovništva živi u državama, dovoljno ti da Rusija i Kina i ne znam, Indija ne priznaju Kosovo i ogromna većina sveta. Ali onako pogledamo i sad i nešto drugo. Kao ako su nešto pri, kao, ni, ako, u životu ne želiš da izlaš kao te tri zemlje i sve živo što tražiš u životu tražiš od ovih koji su priznali Kosovo. Pa jebe mu mater, ono, valjde, i to nešto znači. Ili drugo, kad se donose rezolucije o takvim stvarima kao što su zla počinje od strane jedne države ili nacije drugo ili tako, su te tako neke genocidno zločinačke ono priče, ne postoji ni jedna, ama baš ni jedna koju je ceo svet svoju. Znači, mislim da čak ono, pominjali smo Ogah Medineđa, da čak su i oni nisu teli da priznaju holokaust. Kao, da, da, da. Kao, znači, čak i to postoji. Znači, ja kažem ljudima, ljudi, vi znate da ne postoji ni jedna država na svetu koju su priznale sve ostale zemlje na svetu. Ni jedna. Da.
Znači, ni neka najbezazlenija, neko je ili iz nekog razloga nije priznao. Tako da ta ideja o apsolutnom svetskom konsenzusu nečemu ni ne postoji. I kad bude bila ova rezolucija, će proći većinu, dobit će većinu i bit će usvojen. Opet, ono, ne brinite, bit će 45 zemalja koje neće usvojiti. Eto, mislim, ako vam je to toliko važno. Ja, ja sam jučer krenuo sa ranim utiskom nedelje i onda brzo sam prebacio, nisam mogao, ali sam onda greškom prebacio na hit tweet, pa sam mostio da se iznerviram isto 3 minuta. Znači, ono, jebote, gledaš onu Lazara Ristovskog sedi tamo ono više nije čovjek koji je izgubilo oblike čovjeka taj ljud, znaš što on izgovorio znači, ja sad ovo moram pomenuti zato što je ovo prosto nevjerovatno kaže, a ovi što misle da su bolje iz kruga dvojke, da su bolji od nas od naroda iz ovče i krnjače stalno govori borče i krnjače borče i ovče, iz borče i ovče oni misli da su bolji od ljudi iz borče i ovče ja da vam kažem, da, ja sam živeo jedno vrijeme u tom krugu dvojke i da znate da vam kažem sljedeću stvar. Ja sam primetio jednu stvar kod tih ljudi. Znate li vi koliko kerećih govana ima tamo? A, da, ime, a umjesto dečih? Umjesto da deca ne, se... Ne, kereći govana. Ne može tamo da... Nije domaćin iz Ovče i Borče doveo svog psa iz dvorišta da ti se pokenja. Ne može... Čuče, ti gledaš tog lika, jebote. To je, vidi... Na što je se taksimetar? Nema srpskog fašizma ne. Bez unižavanja grada i veličina sela. Tako je. To je još ljotićevština. To je ljotićevština, to je to neko nacional za drugarstvo, bez zadrugarstva. Jel da im je bar, bar taj zadrugarski deo krenuo seljaku bi bilo bolje. Ne, ali ti on, krene ta priča, on mora da... On, dekadencija je u gradu, naravno, zdravo, nacionalno, moralno je na selu. Da, dobro. Kad sere ker na selu, to je prirodno. Kad sere ker u gradu, to nije normalno. Ne, prvo seru, kao mislim... Nisu oni gospodani ne slanjaju govni za svoj kerov, to je poenta, da. Ma daj, bre, ono pričati, Lazar Ristovski je ono ljudska krpa, razumeš, ono koji je došao, mislim, ti znaš da će on za to, opet ti kaže, i tu je taksimetar upoljen, on će za to dobiti od filmskog centra sve pare moguće koje traži. A da se Vučić nije pojavio, mislim, znaš, to Vučić se nije pojavio još u beogradskoj kampanji, samo u Novosadskoj za sada bila najave, imali su malo sranje, oni zato što oni tu ovču boču kad su tamo slali opet neki treći šal. Znači for izlet tamo ništa nisu radili. Ništa, pa da i samo moraju opet da 5 godina. Pa 2019 je došao Vučić da reče, 2022 je ponovo postavio i rekao biće sad već sigurno. Pre 2019 je rekao pravići im plan za izradu. 2020 rekao gotov je plan kreće izgradnja. Ni jedan našao za Bogom, ništa apsolutno nisu radili. Ali meni je interesantno kako oni to govna koje prave te programe, znači ti gadovi, ti džubred psiholozi i sociolozi i ostali marketinški magovi koji rade za Vučića, koji kažu ako vidi, ti sad moraš otići tamo, a kako si tamo ono srao u svaki tanjer iz kog su ti dali da jedeš, tamo sad moraš da pošalješ nekog tako tipa Lazar Ristovski ili Đanija, ono da im opet da im da tako lokalni ponos u bedi. Tako je, tako je. Napravi ono klasično, yes. Ono glupavo klasično, ono poor and proud. Odnesim tri vola i speci im, ono pred izbore. Narodno veselje napravi. Veselje, I onda im objasni da postoji ogromna prednost u tome što tu sranje. Tako je, tako je. Dok I sediš u svom stanu u Beogradu, u pričem centru, pričem kako im je ono... I ni podaštavi to što su došli iz zeleno-levog fronta da tamo kažu, vidite, za početak ovo ne može više biti opština Palilo, nije normalno. Jeste vi opštine u Palilu, znači, to je jedna opština od koje deo opštine užasno profitira, vi ovdje koji jedete govna. Znači, prvo što predlažemo, ono najlogičnije, on mora se pretvoriti u nekoliko opština. Ovo je jednostavno preogromno, drugo, nije normalno da mislim, to je najveće opštine, valjda, ne znam, na Balkanu, što je znam. I on kaže, ajde za početak to, jer bez toga neće biti ništa. Znači, moram prvo, neću da vas lažem da će doći da vodem u bode mašom za kanalizaciju. Sve to što bismo mi morali, bi moralo da bude prvo delo opštine koja je lokalnija i koja će onda moći da se bori za sredstva i samouprave na drugi način, bla, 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 bla. Oni, kako oni napravili čovječe da taj čovjek koji to priča je neko ono štrebersko džubre iz grada, svileni pederčić. Svileni pederčić. Roditelj jedan, roditelj dva. Svileni roditelj jedan, roditelj dva, svileni pederčić koji nema dece nego šeta, kera. Tako je. Znači, meni je nevjerovatno da to, da li će opet proći kod ljudi koji jebeno nemaju kanalizaciju. Da li će im opet biti važnije? Da li će im opet biti važnije da zajebu svilenog pederčića ili će jedan put reći aj stvarno da probamo drugčije nešto. Neće, da probamo nešto drugčije. Da čisto da vidimo šta nas košta opet. Druži, idem samo piši, pevat ćemo i po kiši. Da, eto, najavljujemo ga opet da znate. Idem na Brdarca stage na Neuronku 29. lipnja. Tako je. Nego, da li si video juče to što si pričao o Busevi su dobitanje? Da li si ti video šta su oni njemu napravili u Spensu? Znači, jo, majko, mila. Nisam to video. Pa, ali, ono je baš bilo, ti si on gleda, to je baš ako...
u isto vrijeme ti je jako jezivo i povraćati se. Znači, doveli su ga tamo do ceo taj... Ovaj. To je ono što smo pričali prošle nedelje. Znači, nigde kao u Novom Sadu se oni ne pretvaraju. Znači, donatori cela narko-navijačka ekipa sa Bosketom koji sa mega, ali baš kao na utakmici, znači on stoji na šipki sa megafonom, Bosket sa ovim kako se zove iza su ono navijači. Napravi su njemu da je on ponao mladi lider navijača. Znači, evo, predsjedniče, vi ste želili da budete vođi navijača, niste mogli da ste pizda. I kao, evo, mi smo vašu veliku želju ispredno, da nisađi ovako kao... Znaš kao onako, sve kao da drka dva kurca u vazduh, onako... A oni mu kao, to idemo, pa kao pale baklje, pa viču... A znaš koliko je jadno, cijela sve navijaština, razumeš, ali bukvalno nema, juče nije bilo probisveta nasilnika, ono, huligana, dilera, ono... Juče ono je sad bio srećen, kad su svi želi na spens. U jednom kratkom momentu, dok su oni bili svi u toj hali, i ono Novi Sad bio slobodan, izgledao kao ono grad pre njih, ono su svi savršljam je bio unutra. Svi, ono, znaš, svi torbičari, svi brojaničari, svi belivuci, svi kačketari, svi oni, znaš, sve one psorijazate to važe. Svi šaloni mogući, da. Sve psorijazate to važe, svi ti ono gadni, ono, znaš, kakvi su čovječe, ali koliko on bio smađen, znaš, koliko on jebeno bio srećen. Ja ga stvarno nikad nisam vidio toliko srećno. Da. Dobio je svoj momenat da je vođa navijača, napravili su mu Novosađani. Kažem ti, nigde, znaš, u Beogradu recimo to nikad ne bi radili. U Beogradu bi napravili konvenciju da se čovjek pomisli da je upao na konvenciju demokratske stranke 96. Da, on se upao. Tamo bi džinđičarili koliko mogu, razumeš. Ali u Novom Sadu zato, full radikal uličarski naci mod, ono, znaš kako, ono, bukvalno transparente su mu napravili bakljada. Sve ono, znači, ono, ne možeš da veruješ. To je prosto sramot. Znaš kako sramot. Da znači ti neko prije 20 godina rekao da će se to desiti u Novom Sadu. Rekao bi mu, pljuno bi ga u facu, priznaj. Rekao da, bi, nemoj ne bi verovo, to je bilo stvarno, to je bila baš teška fringe pojava. Da, ti mene ba, granična, ne, mala pojava. Oni su znali na koju kartu da igriju, ali znaš, kako da ih vidiš samo, znači, ono, to je... Mi smo se spredali da će Tomislav Nikolić biti potencijalni budući predsjednik, pa smo umirali od smeha. Sećaš da je bilo to? To je toliko jadno. Dok smo mi došli, razumiješ, mi smo došli da živiš zaista u narko, navijačkom, ono, klanu. Ali govori su im, brate, ono, ko sme na ovo da udari, pa da čujem? Da, oni su... Ko jebaćemo vam mamu, bre? Na, ali onda su išli, napadaju naravno štandovi, prostorije, sad strana. Znaš koja je fora? Fora je ono ko, ali najluđe od svega, idu na prednjaci, znaš, ono, znaš, slušajte ko ovo, koliko njih boli dupe. Idu i pišu, ono, idu lepe, likovi lepe na prednjačko nešto i ispod šaraju kao bojkot. Da, ali da, isto je, da. Došli su pred, pazi, ovom, pred prostorije POKS-a. Pokret obnove kraljevstva koji su uglavnom bili njihov hemoroid, ono, može se dalje, ne znam, ali sve jedno pojavno, to izgleda toliko debilno. U fazonu došli su da ih kazne što izlaze na izbore. I napisali su im ovako, ustaše, komunjare, autonomaši, bojkot. Da. Sve u jednom. Znači, sve u jednom. Idemo sad ih pobedimo na izborima, ne izlazeći na iste. Ne može, šta vi izlazite na izbore? Da, tako je, šta vi smešte da pored naš, kad smo mi Real brate, Madrid. Brate, bojkot. Da. Bojkot, brate. Oni idu, Srpska napredna stranka je u Novom Sadu usvojila, kao tipa, idu na prednjaci, idu njihovi batinaše, sile džidu, upropaštavaju, zaklanjaju štandu i drugim ljudima ružno, da. Najnormalnije, znači ne smeš da postojiš. Nemaš ništa, da. I oni, onda on u toj sali tamo, kad je dobio taj navijački, ono, kad mu se digao navijački kurčić, onda bilo, i ko sme na ovo da udari, na ovo, ćete sve da vas prebijemo, budale, da vas pispičkamo, sve bre, nemoj sada te, ono, gepekujemo vas, pojedinačno vozimo na Frušku goru, vas svežemo za drvo. Znači, ono, bukvalno je to poručenje. Da, da vas iz Stambolić je, razumeš, to je to. U Novom Sadu, bukvalno ono, i sve najbolje što oni kao, ono, znači, koji treba svi da se plašite, pa pogledaj ko je sa mnom, znači, pogledaj, i meni je najbolje što, znači, on će vući da se pravi fin, kao ono, i da priča da je to, ono što najviše izluđuje, da priča kako je Srpska napredna stranka, kako je to pristojna Srbija. Da ne znam da li ostao i jedan gad u ovoj zemlji da nije član te organizacije. Ili imaš jedan nezavisni pokvarenje, ako ono nezavisni bilo šta, nezavisno džubre od čoveka. Ono. Ne, zato što to znači da taj čovjek ima neku strast. Osim strasti prema novcu. Razumeš, nema. Treba da vidiš, nisu zoomirali te navijače. Oni su... Oni tako nikad ne navijaju za Vojvodinu. Oni tako nikad ne navijaju za... To, znaš, koja je to bila sreća? Da. To, tu niko nije šmirao. Mi to nećemo osjetiti ovdje. Kad bi jedan fudbalski klub imao tako posjećen u Novom Sadu, znaš, bilo šta, loženje. To bi bilo ono, to bi bio srećan klub. Ozbiljno ono kao...
baš tako bilo uzonko, pogledajte vi, kao, pogledajte vi ćete na izbore, pa pogled koga ću da isteram na vas, čovječe, pa šta vi možete, pa volju, jer treba, svako, imam za svakog od vas, za svaku vašu aktivistkinju imam četiri steroid džije da je polome i možda još nešto gore, ako im bude dosadno. Znači, bukvalno, znaš kako je jeziv, ona najžvalavija atmosfera na kojoj nije oni, ma ne, žvalavo je reč koju tražimo, otprilike. A inače, još druga stvar, zaboravio sam kažem kad sam pričao o rezoluciji, Pazi, jutro se ja sad gledam slike, Vučić, Blagoslobat, 5.30, jutro su u hramu Svetog Save, da, Vučić, Dodik, i celokupna vlada Vulin, Vučević, primaju, na dobro nema nijedne žene na vidiku, pošto je apsolutni pederbal, i, on, i vrhovni vampir ih ono kao, blagosilje. Dobar, baca magi, oni ulazu, ovi, oni idu. Odlazim. Silni su oni koji su protiv nas, ali Srbija naša najveća svetlja poručuje, tražio blagoslov, blagoslov za, da mu, da mu Bog... Grafoskop. Tražio grafoskop za, za put u New York, da ne znam šta. Zašto to radi? Znači, bit će im zabranjeno, rezolucija zabranjuje veličanje i drugo, kada se, kada se to konstatuje na taj način, onda, znaš, onda, onda će morati da je pominju i u udžbenicima, morat će drugčije da se priča o tome, bez, znaš, bit će neki... Znaju oni, iako sam rekao da neke stvari ne... Znaš, Ujedinjene nacije nešto su nešto obavezujuće, nešto nešto nije. Zna se da će u novim stvarima onda moći da se formalno insistira od strane nekih ono jel faktora koje koje ovaj mora da. Koji treba nekom drugom da mu daju pare. Da. Da tako da to je u tome je problem. Nema nikakvog genocidnog naroda, nema nikakvog stigmatizovanja države Srbije, pominjanja države Srbije, nego će jedino Srbija država biti dužna da ne slavi više. Da, pazi, šta tražiš od nekoga? Mm-hmm. Znači, ne, tražiš da ako možete da ne slavite počinioce genocida i da li možete da nazovete stvari pravim. Samo to tražimo od vas, ne, to je prešto, to je antisrpski. Antisrpski to je, za to treba da ideš u hram, da ti vrhovni verski poglavar naroda traži Božiju pomoć da, ti, da, da, da se to ne usvoji. Ah, da vidimo šta imaju u svetu poznatih i slavnih. 40 evra su platili klincima da idu na mitingu, nam se koliko god su im platili, brate, ovi su izginuli tamo. Mm. Znači, ono je bilo, ne znam koliko ih je bilo, ne znam kako to izvedali, Vučić, zadovoljni, on je bio presrećen. Mm. On je izašao kao Trump, onako drko dva ono, imaginarna kurca iz glave, onako treso ih je baš onako. Ale, ale, zadnju kabu istresio. Ale, ale. Kažete, ovi, ako su ih i platili, boga mi, znači, dobro su ih platili, jer ono bilo ginjenje na zadatku, apsolutno. Mm. Rod Stewart dobio zvezdin dres, treba da imaš facu Rod Stewart da drži zvezdin dres, ona znači jako, jako srećan. Komunisti su jahali popove, naprednjaci jašu celu crkvu. Zemljište za crkvu na limanu se opet se dobila kao Trumpu za zemljište na Vruškoj gori, gde fiktivni vlasnici Galense prave vilu sa dnevnim borakom od 600 kvadrata. Ajde, ajde, ne volite Porfiri zato što voli Azru, priznajte. Ove, bio u društvu nekih ultravernika, on je naredbom ukinuo sveto trojstvo, oca, sina i svetog duha. Je, jebem li ga šta to znači, ali vidim da su poludili, da je lik, da, da je lik ko Vučić. Da, oni tu jednostavno ga oponašaju. Čuveno srpsko veličenje sela i prigrada, pljuje krug dvojke, a vozi auto što troši ko tank, prska sveto talom, baca đubri u šumu, a septička preliva. Da, no, no. Ja se izvinjam, seoski ker pojede svoje govno. Lepo vas pitam. Ove, to je predstava za žvalovi plebs koji puši, tako je priča, koji kunta pred ostrogom kleči u crkvi, krsti se u busu, izmišlja nove stare običaje, jebem ti, ubiću se gde živim. Ove, Pevao na punju jagnjadi pa završio u hitnoj. Evo igra. Evo ga. Evo šta je za kurir govorio Era Ojdanić samo nekoliko minuta pre bolnice. Znači, na jagnjadi zapevao... Ko to izvini? Pera Ojdanić. Sera Ojdanić. Da, da. Sera Ojdanić. Kaže ovako. Čeka ga operacija Kijeva samo nekoliko minuta pre nemog događaja. Era govori za kurir. Kaže, podržali ste Baju što je odbio da peva za 100.000 evra na jagnjadi, rekli ste, odmah bi zatvorio osobu koja nudi te pare. Zašto? Ne mogu verujem da dobija, da odbija toliki honorar. Pun je ko brod, bravo majstor, ja bih pevao i za mnogo manje. Ako ništa drugo, te pare bih premostio deci bez roditelja ili nekom kome treba, i ti si dete bez roditelja, pošto ti oboje mrtvi. Ja sam došao ovde kod mojih velikih prijatelja, vidite koliko imam ljudi ovde. Znači, Šumadija srca Srbije, šta mislite o Prijevićke, lepa brena, sjajni bokali, vokal, osjeća stvarnost. Mnogo žalim zbog plasmana, Eurovizije, Hrvati, mi Hrvati smo, ma ne možda veriš. I onda mu se slošilo i
odvela ga hitna. Ja ne znam da li je bilo, da li bila situacija da mu se slošilo kad je čuo da koliko baja odbija ili mu se slošilo. Znaš kao kad si srećan kad neko drugi nađe nešto jeftino, pa kod da si ti malo dobro prošao. A to mogu samo dobri ljudi. To nema to to je već, to ne radi u ovom pravcu. To ogromna da. Ogromna većina ljudi nije u stanju da se slošilo. Da nekom nešto sredi da prođe jeftinije bez da se on slošilo mu se kad vidio da čovjek odbio 100.000 €. Znaš koliko ljudi jednostavno nije u stanju da oseti tuđu sreću ni neko niti želi da u njoj učestvuje. Mm-hmm. Znaš ljudi što kao ej našao sam ti nešto jeftinije ili kao znaš kao išao sam sada šetao sam, ne znam, i vidio sam, jel ti dalje, znaš, kada tražiš i dalje, ne znam, ono, lupam, ono, motornu testeru, imaš lik u šuljmu, prodaje štilovku za nešto, to rade dobri ljudi, to, drugi su uzom kao, e, čekaj, kupit ću je ja, pa ću prodati mom prijatelju za više. To ti je srpski domaćin je bit. Naša pevačica čuvala koze pa od blama skočila u koprive. Stidela se što ima život na selu, a evo kako stvari stoje danas. Dejana pevačica Pudović. Dragana Zlatić, Niku, Dragica Zlatić, Niku čuo za nju. No, Andrijko, sve kaže čuo. Najbolje za Dejanu Pudović koja bila vest kao će da bude sahranjena, ne znam da je kuštko, kad je umrla, jebate. A ona samo kupila unapred grobno mesto. A je pa dobro, je lepo je uzeti grobno mesto. Sergej i Isidora Trifunović su na medenom mesecu, znači postoji sad Isidora Trifunović, uzela muža u prezime. Da, znamo. Smiješno kako je Sergej, dobro, mislim smiješno. Meni je fani kako Sergej na najčudniji način pokušava da prikrije alternativnu kosmatost. Jeste vidio to kako se dogodilo? Da, kako krije svetosavlje. On, pravi maslačka. Znači, to, taj stepen, obično se... A to su najgore, to je najgore tehnika. To je najgore tehnika. To je child pornographer stil. Jezivo. To je najgore. Čelo, pa puštaš ono, to je... Pušta one, znači kako izgleda? Izgleda kao kada otkineš pelcer, pa on pusti koren. Ja što sam... Tako? Sluši, kao koren, kao ja što on sam ima, stariji. On ima, znam, on ima kako mu se puši glava. Ja na svu sreću, da. Kao, izgleda, kao Turkish Airlines ne uspeli. Kao da mu se puši glava, kao znači. Kao da mu se puši glava, baš to. Oprana retka kosa, da, koja se pretvori u te neke fronce koje idu na gore. To znam, ja kažem, puši mi se glava. Imam sreću da imam oblik glave za ćelavost, ali to može da se zasere ako ne radiš to. Znači, jer što si stariji, to ti ova kosa sa strane jače raste. Znači, to je nevjerovatno. Ja sam svetosavlje. Ja sam stigao sad na nedeljno šišanje. Moraš da oteraš. Što je oko 10 dana pustim, gotovo ono zabrano prilazka škola. Ne, što zabrano prilazka prilazka, nego dolaze ljudi da se žale. Beli kombi. Pa dolaze ljudi da se žale što je lift pokvaren. Ja sam išao kod komšice, izvinite, ali možete pomogati. Ne, prvi da ovako uveči, kada si ćelav, a ne šišaš, prvo budiš child pornographer. Onda kada izrasteš iz toga, prelaziš u predsjednika kućnog savjeta. Ne, prvo ide palačinka. Nije. Palačinka. Duže vremena ti treba razmisli malo. Znači, prvo si child pornographer, sklanju ljudi decu u tebe i onda imaš i gledaš bele kombije da kupiš. Da. Kada kosa istera, kada probiješ child pornografera, postaješ predsjednik kućnog savjeta jer imaš, onda imaš za prebačaj. Onda imaš za prebačaj, da. Čisto da, tehnička stvar. Jeste, ali prebačaj, palačinka se, kako postaje ređa, se pretvara u špagete. Pa dobro, da, počneš sa palačinkom. Počneš sa palačinkom, ali to je kombinacija masne ćele i... Da, ali onda na kraju ostane. Plus znamo da predsjednik kućnog savjeta stalno nešto radi. Njemu je to uvek ulepljeno. A ulepljeno, da. I onda kad jednom u 10 dana opere glavu, vetar. Dobije taj maslačak. A dobije taj maslačak, a dobije maslačak je kraj. Dimi mu se glava. Maslačak je kraj. Imaš utisak Fata Morgana nad glavom. Dune ovako i kraj. Imaš utisak da je Fata Morgana nad glavom. Da, Fata Morgana nad glavom. Nešto sam razmišljao. Setio sam se jednog događaja iz mog djetinjstva. Kad je jedan od naših drugara malo već proćelavio ozbiljno, pa jedan stariji prišao, vidio mu ovako, pogleda ga i rekao, ženi se ti dok još kose imaš. I onda sam se setio toga i onda sam se pomislio, možda je neko njemu rekao, Gari, ženi se ti dok još kose imaš. Da. Hvala vam puno na svemu. Nikola Rokvić se izgubio na putu za Eginu. Ja ne mogu. Za vaginu? Znači, je to čovjek ima neku pesmu? Ono? Tražio je. On ide stalno nešto ne, crkuje. Jako je duhovanje. Koliko si jeftin, Gari. Što nego, ja znam da si ti iskreni meni. Ti si iskreni, glup kukurac. Ja znam da si ti potpuno glup kukurac. I ono, ti si onako 5% pokvaren, 95% si glup kukurac. Ali ono, nije pokvaren. Ja jesi ti pokvaren. Naravno da je pokvaren. Svi ti četni su pokvareni. Ali je ovaj... Ali naravno da je uglavnom glup kukurac. Znaš to, tako da ono, mislim, neći, znaš, ne sta ništa svoju štetu raditi, ono što je... Koliko bi izgubio se, jebote? To je zašto glup. Ali, a gde je išao u putu za vaginu? Pa neko hodanje, neki krsni hoda i častio. Nešto za našu decu, znaš da ti ono kao ti u ljigu si kad nemaš tamo da oni za našu decu nešto odradio. Čujemo se. Ajde, čao. Čao. Kako ću ti se ustati u život, kurvo? Alarm!
Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.